obeležava moj rođendan. Marko Filipović sa brzima. Ovo je bilo pre... Majke mi nisam gledao klip, evo kurac se nisam gledao klip, ja sam znao da je Marko Filipović prvi došao. Či kurac je, vlog bi došao pre 10 minuta, ja znam. Čekaj, ja ću vidjeti bazen kog golinitu, buraz, nikad. Lupite like, ljudi! 400 ljudi, nema ni sa lajkova, nema se drugo. Pješkim naočarama. Utaraj ga, Maru, u baru! Vidio, gde ste? Pogledaj ovo što moji prijatelji voze. Ma ne moš, brati, kak je Lamborghini? Ja, bar, brati, 500 konja. E, to me nervira kod Goldenita, što tako perfidno kao podjebava. I sad ono kao kakav Lamborghini, zašto baka vozi Lamborghini, kao, znaš, kao ne kaže baka prase pička, ali kaže na drugi način baka prase pička. Reci kao ja tebi što kažem, ti si mali smrda, smrdljivi, retardirani, i to je to, buraz, završ priču. Ne vidim problem da neko kaže ti si pičketina. Evo, ja tebi kažem, ti si pička. Što je problem? Nemoj ti da kažeš ovo, kaži baka prase kurac na bicikli, tako reći. Ajde, brate, brate, ti si proslovio foru, može, može, može nova fora, okay. Kako? Nova fora, spremit se za Duxin vici. To je Goldenito koji zaradi puno para. Kako? Golden Crypto. Okay. Oh, počelo je agonija! Ne može ovo nekde ispucao, burac. To je to, to je to. Možda mislio na njega, nego generalno možda greši. Ma dobro, nebitno je ova fora, on general tako podjebava, razumeš, kao i Simi recimo u live-u, Simi kaže, a baka prase pička, primjer ti dajem, fora, i kao, tako se ogradio da ga nije isprozivao nego kao fora, zapravo to mislio, razumeš. AS10, hvala na subu, ljubi to rad. Ako marate večeras, nam bacimo bazen, ništa nismo radili. Bomba vic, ocenite mi vic od 1 do 10. Ostanite li kraj? Meni je 11. Je, vrati, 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 vrati. Na breskvicu sa ovim piercingsima. Mi isto breskvica, kurnati se. Da, fuš bre, ne, ja sam fuš žena. Fuš sa viša, to je to. Imamo breskvicu sa viša. Odpevaj nam nešto. Ale le le. Jevo te bebe. Nije loše, okej, okej. Kako montiraš ovaj video i ostaviš ovu klipu? Kako? Objasnite mi, molim vas. Dobijem polako napad. Ja ne umem. Pritom ova peva pesmu od Breskvice, jebote, ne, ooooh, sam ubit ću se tokom ovog klipa, 45 minuta, ha, bit će vrištan. Nešto. Jebote, bebe. Nije loše, okej, okej, rekao sam. Ja bi ovo samo isekao iz klipa, rekao bi, ona, ako me pitala sutrana što si ovo izbacio iz vloga, ja bi rekao, ma kamerman je nešto izgubio materijal, ne bi smio, znaš, samo bi bio u fazonu, bolje da ne znaš, kunati se. 5-0-0, vi da ste došli. O, ja ih sad samo šaltam, jedan, drugi, treći. Uskoro, ljudi, Golden Crypto. Brate, legenda TikToka. Ovo je, brate, legenda TikToka, gdje si ima? Mare ulazi sve sa live-om, gledaj to ovo. Mare već drži kameru, snima TikTok, gledaj. Ma, buraz, Mare ne preseda šljaka, Mare je jebena mašina. Mare samo radi. Bravo, Mare. Ovo je, brate, legenda TikToka, gdje si, Mare? Pa uvijek imaš u drugu. Viš, njemu je legenda TikToka čovjek kog mimuju. Sve mi je jasno. Lupite like, ljudi, na vlavnici, 500 ljudi, 150 lajkova. Zašto se ovako pozdravljam, da ti stavim na kakav si? Viš, evo poklon i snimam ga, evo. To je to. Evo poklon, Mare, evo poklon. Evo ti ovaj, Goldenit poklon. On već snima za TikTok. Ja sam mu rekao, 40 TikTokova ako ne snimiš i par live-ova, tapkajte, ja ne znam šta ćete. Si dobar, Mare. Maretov klasičan, kao super je sve, kad ne znaš šta će da uradi, Mar uradi onaj NPC moment. Dobro je. Super je. Prošle godine. Nije nova. Bravo. Ko prošle godine, dobro. Ovo je dobra Goldenita fora, moram reći, okej, priznem, dobru foru je bacio. Prva dobra fora koja sam čuo od Goldenita, ali ovo od prošle godine, onako lagano je bacio foru, ovo je dobra fora. Ovo košulja ko od prošle godine. Nije nova. Bravo, da, ovo je dobro bilo, ovo je, moram reći, ovo je dobro. Dobro je! Mare, tu malo neprijatno. Se mesti se, znači ovo je veli stol. Kako će, brate, ludilo. Tu na venčanju s Medenom, a? Jesu bili veli stolovi, jesu. Pustila te Medena. Da, da, si. Bravo. Moraš se brzo subscribe-ovat. Šta priča, Mare Filipić, ja ga ne razumijem. Pustila te Medena, jese. Ne znam, jese, ništa ga ne razumijem. Pustila te Medena. Da, da, si. Bravo. Da, re, si. Sinoć, ali ga sinoć pustila, ne razumijem. Bravo, da. Joj, Gedža, šta rekao, Gedža, gde je Gedža? Luka Zečević, hvala na zubu. Mara, ako nije znao, Gedža i Simi se, ono, ne snimaju više, pa ne znam da si upoći. Možeš se brzo subscribe-ovat, zašto? Ozbiljna ideja za budućnost ovo. Videće izlaziti možda i... Aha, okej, ne zanima. Šta mislite? Ko je Bata? Da li je... Da
Uključite zvonce, jer je ovo... Oću, uključite zvonce na moj kanal, lupite subscribe na Šrklo kanal, bre, za lajvovanje. Brzinski, lupite subscribe, lupite like. Nemojte slušati ovo. Kuva decu. Došao na radinu, gdje jedin. Ljudi, šta mislite, da li jedin ja ličimo? Ajde, recite. Ko jedin? Možda neko mi objasni. Erin Čufurović. Dobro, nemojte se ono... Crypto cringer. Aha, Čufurević. Aha. Znači... Poznat mi je lik, kao da sam ga vidio na TikToku da snima nešto, ne znao, a to oni, vjerojatno jedan od onih što snimaju kao za, kao slušati mi imam najbolje kripto savjet, ali to taj lik. A skini naočare. Deset. Objašnjamo neke stvari. Znači, jedin je malo veća verzija mene, da li ja i on ličimo? Veze s vezom nemate, on brown, ti plav. Znači ima... Nos drugačiji. Ima veliku glavu. Dobro, imate veliku glavu, to je, da, to vis. Obojica. Okej, Miki je došao iz Pirata, gdje si Miki? Ovo je veliko iznenađenje za mene, došao si s Larom? Da, srećan rođendan, sve najbolje, 20. rođendan, idemo. Dobro, neće ništa pričati ovdje. Najjače. Respekt. Miki je naučio po skripti šta da kaže, da. I onda ovdje završio, srećan rođendan, da, čekaj da ja sad završim, srećan rođendan i već krenuo da mu pružio. Srećan rođendan, sve najbolje, 20. rođendan, idemo, najjače. Respekt. Ćao Laro, kako si, dobro? E pa da, ja inače generalno ne znam ni sa kim kako da se pozdravim, da li da... Pa vidimo da imate neprijatne pozdrave svi, to su primetili. Užim ruku, da li poljubim. Brate, kreneš samo raširiš ruki i svi će biti fazonu oči da se zagrliš. Razumeš, tako se to radi, da te nauči brat malo, pošto imam iskustva malo. Hvala ti puno, drago mi... Nije NPC meetuper, što ljudi NPC... Op, izvinjam se. Što je NPC meetuper? Što ste došli, koliko ste dugo? 6. To je veliki risk. Koliko su putovali? Hvala ti puno, drago mi što ste došli, koliko ste dugo? 6.5. To je veliki risk. 6 sati, 6.5 sati sam dobro čuo. Hvala ti puno, drago mi što ste došli, koliko ste dugo? 6.5. To je veliki risk. Su rekli 6.5 sam dobro čuo? Ja nisam vidio. Mirela, hvala na subu. Sad ću ja uključim ovdje Streamlabs, izvinjam se u sekundu. Denis Imamović, hvala ti na subu, ljubite brat tvoj. Sad ću ja uključim. Su oni 6 sati putali, samo napišite u komentarima, nisam siguran. Pikan, hvala na subu, ljubite, brat. Da ovo malo smanjimo, da ovdje imam sve subscribera. Znaš, imam low, doći ti low. Kao je low, ti još. Ok, izvinjam se na ovim ispadima. Sinite. Evo ga. Ok. Denis Vjanić, Pikan, Luka Zečević. Hvala svima na subu, ljubio se Šarke, idemo dalje. Nemoj Miki da ti bude neprijatno. To je Mario, upoznaj se s Markom, ovo je legendarno upoznavanje. Evo, prođi. Buraz, ovdje se ne zna ko se više, ko ima veći NPC movement. Znaš ti imam? Znam. Ha? Je. Znaš kad sam sigurno? Znam, neki je refleks. Seća se. Kako se seća? Pa Nuni me vodio, valja se ne. Stigli su CSGO igrači, oni putuju u kantar. Ćas! Hvala. Ma sad ću ti puder, bre. Puder? Ne, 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 legendarno upoznavanje XD, bukvalo. Lupite subscribe i like. Igra se kantera, hoćemo igrat Minecrafta, bro. Minecraft više volim u posljednje vreme, da. Minecraft igra! Ćao se, Reza, hvala ti. Upravo sam vidio da je došla TikTokerka. Goldenito ima ozbiljnu Kajlu. Ja imam srebrno, ali on ima zlatnu. Tebra, Goldenito me samo stompu u svakom aspektu. Goldenito je samo build different i mnogo jači od mene. Ja sam to skonto sad. Mnogo jači od mene. Živi inače u Austriji, u Beču, tako da... Jel ovdje ima nekih, ne znam koja Mija godišta, izgleda mi kao baš klinka, ali mislim Goldenito 2002-2003 verovatno, tako da ne znam da li se njih dvoje muvaju ili ostavio Stevanog Miju, nisam siguran. Ili Mija je samo ono, riba ispred njih i samo fazonu, obojica mene zanimate. Šta vi mislite, napišite mi u komentarima. 18, šta 18? 18 godina ima. 0-10, šta lopet, ima 18 Mija. Onda je za Goldenito, realno. Goldenito ima 19, 20. Ne, 20 rođan, kako sam glupa, rođan da mu gledamo. Ja sam zaborio što gledamo. Odoliko NPC, ja zaborio sam koje klipi. Evo, odlično. Pozdrav se sa svima, dobrodošao na razumu. Pozdrav se sa svima, mahnulom kameru, rešila se. To je to ljubav. Jel, nosiš polako, jesu oženjeni ovi TikTok? Ono što ću ja sad da vam pokažem su naši frižideri, kupio sam ih jedno 10 komada, čisto da vidite kako... Kupio 10 frižidera, najčešće kupio 10 frižidera, ono gajba, okej, neću čutiću. Mislim, ovo je gajba vjerojatno za žurke, tako da već ima frižidera, lik priča da kupi frižider. Što znači, ja mislim da se ono ne sprda kada obaca, majke mi, zašto to je Goldenito, ne mogu da ga shvatim da je ozbiljan. Ne mogu da shvatim kao sprda i onda kao, ja stvarno mislim da on lera ljude, mislim, nemam kao... Jedan frižider, to će Marko Filipović...
kontate me, on stvarno misli da će slagati ljudi, da će ljudi poverovati da kupio frižider, to ste reći, kontate. A ne da će svi biti fazonu, jes, kupio si. Sve da popi i da skoči u bazen, pošto ne zna da piva, samo će da potom. Jedan frižider! Te bra, više Fanti svega nego alkohola. To će Marko Filip. 10 piva i 40, dobro ima drugi frižider, ima šansa. Sve da popi i da skoči u bazen, pošto ne zna da piva, samo će da potom. Vira sam oni TikTok gde kupio 100 alkohola. Dalje imamo ljudi ovdje, Heineken, još jedan frižider. Čekamo goste, ovi su već pijani. Okej. Koliko si ti visok? Moj brat, moj brat, moj brat, Arsa. Ovo sam kutio još ga. Dobro, ovo je veličinu nas. E, ponosi veličinu 14, onu deču. Swinger Party House. Damn, ti si mi kupio XL. Kupio sam, ne. Okej. Zamisli da su došli Lazar, Mići i ta ekipa na rođan. Ja bi morao da vam na to rođam makar peške, putovao bi tri put duže nego Mihajlo Madić, 25 sati bi putovao, kunam se. Peške ako treba da imam, ako nemam kola, ali bi otišao. Ja i morao da vim celu tu skupinu na jedno mesto, zamisli to. E, nosim mesa, ložbino, jesmo. Nije, brate. Misliš da sam visok 190? Ne, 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 a nisam ja ko Arsa. Brate, daj mi neke savjeti za TikTok, majko. Kako si takav doktor? Polako ima vremena. A Goldenito od svakog pokušao da izmilkuje kontent u sekundi u fazonu. Ajmo brzo TikTok, šta si ti radio, šta radiš? Mare snima, bravo, Mija šta ti... Pusti ljude da uđu da se raskomate, popiju piće, nešto... Ne bi dodeš. Ima vremena za to sve. Tako je. Ništa Mare, ja ćemo te baci sad u bazinu. Jel ima 4K? Najče što ja pričam. Gle, Mare. Pozdravim se sa svima. Gde si Mare? Ko je neko gladan, može preko odnosno uđete, znači da ti pokažem, brate, pošto nisam ti doneo ovdje hranu. Či uđite unutra i odmah s leve strane. Ovdje ti je hrana, da... vidi Duksu šta radi. Uuu, vidi ga. On već jede. Duksin sve pojao kod nas. Duže, najjači burger je kavarite. Bro, zar moguće da si toliko gladan, koliko nisi gladan? Postavi mazno za svakog. Svo vrata čuju kod mene ili Goldenita u klipu, brate, ništa mi nije jasno, majke. Moguće da si toliko gladan, koliko nisi gladan. Ostavi malo za svakom, okay. Confirm. Za svakom smo kupili po 100 grama, čovječ, ostavi malo i... Ovo je oval, nemojte dirati. Ostavi malo i za sine, on kasni. Ljudi, ja se kunem, najbolji delovi vlogova tek idu, 100%. Ovo je tek, ono je... 45 minuta, mi smo na 5 minuta, znači, ono, ovo će bude plakanje, kad se ponapijaju, ovo će bude vreštanje, vreštanje. Već su NPC-evi, a kad se ponapijaju ide vrička. To si jeo za drugu godinu, nemoj sad da jedeš. 10 od 10, to je to. Stiže nam roštilj, stiže nam Čoko Fontana, tako da će ovo biti... Čoko Fontana, plaća. ...upolo ispinu 100, brate. Nisi mi rekao da stiže roštilj. Sada si mislio da je to sve, buraz? Da, nisam ja bilo ko. Koji su ovo tiktokeri što padaju? Nije Goldi bilo ko, buraz. X stojak je da preskorimo veliki kredibilitet kod mene, kad sam ga vidio s pijanom rođanu, palo je sve u vodu. Jel mi je samo jasno kako njegov mozak ramišlja? Tih si to bilo na moru 5 mjeseci, šta ti je čovječe? U crvenu. Ne si lana čovječe. Kad ćemo ti ja da snimamo ukleti bazen? Da skočimo, da imamo neke đavoli istražujemo. Hoćemo sad. Jel ovaj brat snima za TikTok? Mislim da sam ga vidio po TikToku. Togi, hvala na subu, ljubite brata. 700 ljudi, 250 lajkova. Ajde, završite mi to. Za 2-3 sam padne mrak, nema to po dana. A, po dana nema ukleti. Nema po dana. A on snima uklete gajbe, da, sad kad je rekao uklet, to sad... Nije TikTok, nego valjda na YouTube-u snim uklete gajbe. Mislim, krenem s TikToka, ne prebacu na da, ok. Okej, naučio me, to je to. Oj, brat, zavrće pivo. Oj, batonga mi izgleda gotivno, ali ne znam ko je. Ako vam kaže, nećete mi verovati. Jedan sat. Ali to je kao da kažeš, ne znam kako da vam objasnim, ovaj batonga mi izgleda gotivno, ali nekako na Goldenitom je rođen, onda je vjerojatno opet debil. Ali to je kao da kažeš, e, ovaj čovjek što je u zatvore, dobar čovjek. Kako da ti vjerujem ako si u zatvoru? Vjerojatno si uradio neko sranje, razumiješ, u zatvoru ubio si nekoga, ali kako da, znaš, možda je dobar, razumete? Kao, ako si tu buraz na to mesto, onda verovatno nisi, razumeš, sam u glavi čist. Tako da sam oko došao na Goldenitom rođen, verovatno, sem kamermana. Kameraman je tu došao da radi, eto, to jedino mogu kažem. Znaš, nekako, Arsa. Da. Nakon što je krenuo rođendan, došao je DJ. Ne, nije mi jasno što je Arsa otišao, majke mi. Možda mu treba hype. Ma da ima sad hype oko cijelove situacije, nešto, ne. Znači, brat DJ, objasnite stvar. Koji je batonga? Brat bio malo da grčke, vidite. Uspio je me neka žena, udrla te. Stvarno ti se nešto desilo? Ljudi, ko se seća na 19. rođendanu, slupo je auto da bi došao koji batonga. Sad je guma. Nećem se. Platit ćemo gumu, koliko je, 500 dinara. Sjećam se one žurke na bazenu s 19. rođena, najjača bure. Tamo ti je, brate, skroz mikseta i sve to. Šta ima, kako sam ti da... Koja je ova devojka? To sam spitao juče na live-u. To važa, imaš tako dobro dupe. Na kineskom bio ste. Imaš tako dobro dupe, ko nije video da se podsjeti. Vidite! To važa na kineskom i imaš tako dobro dupe. Da sam se malo napucao, najjače... Ja se nadam da je ovo fora. Mislim, loša fora, ali se nadam da je fora. Bolje nego da je stvarnost. Deja, šta radi ona? Ne, igra CSGO i LoL, stvarno? Ej, brat!
Gdje je brat? Mega Gim, Mega Gim. Je tu narukvica? Koji brat? Tu narukvica. Mega Gim. Hvala ti. Tri puta ko naslavi. Da vidimo ko je sledeći vaš. Okay. Možeš slobodno da ga nateraš ovdje. Ako znaš ovo je Simi, ovo je Simi. Gdje je brat? Gdje je brat? Q8, dobro. Sreće, rođa, hvala. Zovi Delić, uo, Delić ako je tu, ovo će bude otrovno, ovo će bude otrovno. Sad ću pustim Delić, ovo mora da... Sola, hvala na subu. Drže, katapultirao sam telefon, katapultirao. Tu mu je trener, aha. Okej, okay, okej, okay, sam jasno. Debra Goldenit izbacio vlog s rođena 45 minuta. Ajde uđi Buraz na live da gledamo reakciju zajedno. Ja sad gledam na 15, na 7 sam minuta. Znači ovo će bude plakanje. Ajde ulazite, bro. Ako je Delić... Sjebao sam masku. Čujete? Nisam sjebao masku. Mislim, kao čuo sam kao da je pukla, ali ne vidim da je... Okej, okay, kao iz auta, kao da... Flexuje. E, možeš slobodno ovdje da nateraš, a? Neću tu brati. Sedaj, e, možeš slobodno iza. Da flexuje. Da parkiram. E, možeš slobodno ovdje da nateraš, a? Neću tu brati. Sedaj, štomu iza. E, možeš slobodno iza kod komšije, brate. Komšije je rekao, buši gume, da znaš, okej? Okay? Ne, nema veze. Vidite, u roku od sat vremena... Nema veze, ko kupira si mjeli. Znači, evo, tek je pet i nešto, jer kroz 20 minuta ulazimo u party autobus. Party autobus, spreman se, ja sam spreman za ovo. Gdje su brace? Gdje je brat, moja se može? Hvala te, brate. Hvala te, Dylan Blue. Neću. Dylan Blue? Kaže, kupio mi Dylan Blue parka. Stani kosu da prekrijem. E, nemoj prekrijem kosu, čulo se ono. Gdje si, Miljana? Evo je iz Blue spota, znači, znate vjerovatno. Dvije godine kasnije. Dvije godine. Ko je bre ovo? Dvije godine kasnije. Ovo je najbolji poklon! Goldenito Benz, evo ljudi, bukvalno useku... A onaj spota, Stefan Lukić, hvala su. Oni vidite. E, pronađite razliku, pogledajte koliko drugačije devojka izgleda. Da li je ovo realna priča? Ne mogu da verim. E, uđi, raskomoti se, skini se. Ko je ovo, NPC? Dobro, to smo znali, kao i po imenu i prezimenu. Kao što možete da vidite, iza mene se nalazi moj autobus koji sam iznajmio da svi gosti odu sa nama na Dunav, tako da, evo ga, tu je vozač. Javite se za kameru, to je to. Ljudi, zovemo polako goste, ajmo unutra, znači zovemo goste. Idu autobus, okej, okej, ovo posle lovilo. Na Dunav, tako da malo ćemo da plovimo. Krećemo ljudi polako, danas imamo dovoljno mesta. Tu je naravno i piće, Mar donosi piće, evo možete polako ljudi da se ukrcavate. Lodilo je bilo. Kinakovanje na veliko. Mare, sve snima čovjek. Gdje su krenuli vi ljudi? Ljudi su krenuli, izbarate... Mare, sve snima, sve snima. Lupite like, ljudi, ajmo do 400 lajkova, brzo. Na 1.25 stavim mist. Čim da li prebrzo onda? Pošto Goldenito svakako prebrzo priča. Trebamo šta? Ima li nas dobro? 37, 38, 39, 40, 45, 40... Uj, šta voziš kao? Koliko je karta? 500 dinara? Ne mogu ih čujem, previše frfljaju, ne mogu da razaznem, možda čak sam na 0.7. Bare, možeš duđe, što pa da? Šta voziš kao? Kontrola. Koliko je karte? Kako voziš kao kontrola? Dinara. A naplaćemo kad? Bare, možeš duđe, što pa da? On snima TikTok, pa ja kasnim na Dunav. Ajmo, idemo! Idemo, krećemo. Ulozimo, ajde, Mari, čovječe. Dobar dan, kako ste dopoljene? Dobro, vi? Evo, okupio sam, da li znate da u vašem autobusu trenutno ima jedno 5 miliona pratioca? Svako ima po 200, 300, 500 hiljada. Jao, šta mislite o tome? Ne znam. YouTube, TikTok, čuli ste za to, tako? Yes. Ja sam ovdje vodič puta, da znate. Sedem. Mogu tu da sednem, okej? Okay? Znači ja ovdje sedem. Da, dobati će mikrofon ko moj učitelj u trećem razredu osnovne kad sam išao na Divčibara. A idemo pravo po levo. 100%. A evo ekipa, evo se žurkamo. Izlazimo lisa prema gradu, idemo na Dunav. Ljudi, obavezno se subscribeujte na kanal jer bukvalno mnogo sam uložio i vremena i novca, strpljenja. O, za ovo je stvarno respekt što uložio mnogo. Ražnatović kaže, Lito glumi Aleksandra, au. Ne može ovaj raždatki što priča, lik. A, za to je stvarno respekt, ali ono... I dalje. Ne, super je bilo. Javi se na mikrofon. Uuu, brutal, može na mikrofon? Juh, eto ga mikrofon. Može u kukuruze. E, u kukuruze. Kukuruze. Okej. Okay. Kukuruz. Znači, mogu bi da se javim. Kako funkcioniš? Evo ga, Goldenito, ja neću. Godi dragi putnici. Godi dragi. Test, test, da li se čujemo? Kakvo ludilo? Se... Pogledajte, samo pogledajte face. Ovo je autobus. Smo napunili... Fortnite Battle poslop. Nas, 200 nas ima.
Pozdrav, NPC-er. Da idemo prema Dunaju i tamo ćemo malo da plovimo, ukoliko nemate preko 100 kg nećemo potonuti, tako da to je to, ljudi, uživajte u putu. DJ, nadam se da se ponovo mixetu druže, ono, što pre to bolje, uključi nekog Lucija. Putujemo, ljudi, magaru. Pogledajte koliko ih je, Cone, što imaš da kažeš? Samo da nije Marko Filipović. Ajme, vidimo, kako se osjećam kao nekoj ekskurziji, završio sam srednje prošle godine. Pa, ovo je stvarno koja ekskurzija. Ekskurzija je dobar, vaj, što je skinuo live, zato što zbog copyrighta skinuli su mi drugi live od sinoć. A live od sinoć ubio. Soma i 200 ljudi, Soma ljudi bilo... ili 900 prosek. Kako mi jeste? Jeste, ono je još je duško. Pa ne znam kako ćeš, ti si samo selo, čovječe, daj da ja sednem pored tebe. Bate, ne, nemaš se, nemaš mjesto. Što nema mjesto? Nemaš mjesto, nek' otisam. Dobro foro je bacila sa Reza. Gde ćeš, pa nemaš mjesta, što, pa glej kolika sam. Ni. Sama sebe šotovala. Au, brat. Si, ja sam veći, ja sam srašinio. Niki, kako? Mnogo se srašinio. Lara se naslonila na rame, respekt. Ovaj, recite mi... Ali meni je ovo prejadno, brate. Dovo je Mihajla Madića, recimo, ne zato što mu je drugar, nego zato što ga hoće zbog pregleda. To je toliko... Ne mogu, brate. Mislim, on ih je sve dovo zbog pregleda. To mu nisu drugari s kojima se on čuje svaki dan i s kojima bleje. Razumete, to je kao da ja dovedem na rođendan, a lupam sad... Ne znam, Devita. Lupam sad. Lika, svaki put kad vidimo, gde si, brate, šta radiš, sve cool, ovo, ono. A brate, mi se nečemo, mi nismo drugari, ne pratimo se na Instagramu, nismo buraz, ono, na prstu dupe. Ali se gotimo. To je kao da ja njega pozovem na rođan. Mislim, nemam pojma. Mislim, ja nikad ne pravi ovakav rođan, ono, da mi dođe 500 random ljudi s kojima nisu tako dobro. Ja ih pozvao ekipu iz Brudala, moji 3-4 drugara iz osnovne i srednje i to je to, kraj priče. Šta mislite, to će biti dobro na Dunavu? Biće, sigurno ide možda. Sigurno. Ok, recimo... Nema prekidati se od ozbiljni razgovori na sve. Slažemo, o čemu pričate? O TikTok algoritmu kao... O čemu pričate o zatvoru? Treba da budeš zanimljiviji. Pa da, recimo TikTok algoritmu. Bolje da budeš fin dečko. Idemo na rađastu. Mi smo ovde svi fin. Mare, kasnije imamo build da skaču u bazi. Ovaj rođan je GOAT stvar, kunas. Samo odličan. Znaš onaj serijal ko se najviše napije? E, pa to radimo. I on na kraju nisam se ja napio, skočit će, vidjet ćeš. Je li dobra ideja? Šta? A to je kvost, to je sub, to je sub kontent. Čak i Jarsa prekrinđao ovde. Hoš ja da budem u tvojom spotu, striptizeta? Može. Striptizet, muški, si dobar, a? Priđa. Naše tvorica. Kako se kaže muška striptizeta? Muška striptizeta. Ili striper. Ako je striptizet, onda je striper ili... Ne može striptizer, nemam pojma. Uturanje malo. Jel bila... Da li postoji? Mislim ovo prvi put čuti. Jeste, brate, jel tata me mali anksioznost jebi. Tvorica. Uturanje malo. Jel bila anksioznost na početku? Jeste, brate, jel tata me mali anksioznost jebi ga od sad čiti. Dobro, čak i ne zna kako se izgovara ta riječ. Mare, isti dobro, koliko snimi ti kako? Dobro, znači, preko troza zbog karte, a ima i koji nemaju karte, tako da... Brate, ti žemo, evo vidite gde smo, tu smo, Novi Sad, najlepši grad, jedan od lepših gradova. Ne moram da se plašim za copyright, jer znam da Goldenito pazi na te stvari, valjda, i onda kao da ne bi on dobio copyright u klipu, neću ni ja dobiti. Like. Sad ću ga skipujem na 3 sekunde. Znači, zamisli, izmiš ceo autobus, a sve stane u 3 auta, fail. Pa ne, kao Ražnatović, od fore je bilo da se oni kao svi zajedno druže. Da i dok su u autobusu, oni se isprdaju, razumeš, kapiram da je to bilo fora. Na putu, doka, je. Do Dunava uzimamo pivce. Samo voli da se snim. Aj, eto, voli. Evo ga, idemo po poručbi. Pivo vrelo, fazon, učvarilo se ovo. Učvarilo se autobus, vruće pivo. Ljudi, uzeli su pivce, čisto malo, idete još pravo, pa vamo na... Sad će Ražnatović početi rešetat. Teo Ražnatović posti najjača glava na mom live-u, kurati se. Mislim, kao, nisi donirao najviše, tu su i Milica, i Mala princeza, i brat Adrian koji ubija, ali Buras, ti imaš najotrovniju. Ne, Buras, ovdje su inače novosadski splavovi i to, ali mi smo iznajmili naše pala. I tu negdje će biti s desne strane, ja ću vam reći... A oni su imali na splava, ha, okej. Ima mesto da stane ceo autobus. Znamo otprilike kako biš rođen, ali ne znam tako. Ima bukvalno mesto tačno za naš autobus, tako da... Tačno, to je to, katarani. Bravo. Ljudi, stigli smo, ajmo jedan aplauz za ove vode vozača. Pa, plavo za vozače, kao da je vozač vozio preko Kilimanđara, druže, a ne ono puta ima po Novom Sadu. Znači... Kao da su preživjeli ono let avionom, neki ono turbulencije, brisko.
hvala, spasio nas je ono, sa aplauza bilača. Hvala, hvala za aplauz, malo za vodija. To je to, stigli smo. Iskrcavamo se, brati, izlazimo polako. Ti meni ovo sve izgleda ko... Na vodač, ono, uf, hvala Bogu. Ko dobro ide, ne znaš. Cije youtubera, idemo, brati, preko Forguša do Mađarske. Pogledajte kako ovo izgleda, brati. Nije... Znate ono, buraz... E, buras, kao da je ovo bio njihov vozač. E, ovako se Goldenito kaže, aj zahvalite se vozaču, kao da je ovo bio vozač, kao da je ovdje vozio. I onda se desilo, buras, ovo. I Goldenito, buras, preživeo ono sa rođendancima i bio u fazonu, aj zahvalite se svi. I svi kao, kakav Schumacher. Kakav doktor. What the fuck, buras, majke mi ono, baš what the fuck. Pogledaj ovo, Nije loš, 5 milijuna subscribera i followera na TikToku, tapkajte, tapkajte. Evo ga, stigli smo. Ja, brate, naši sam. Čega se ja sjeti, to nema nije. Određen broj ljudi. Pola, pola će. Ja sam dva iznajmio, oni će se ovako spojiti. Tako da, prvi će biti moj Simijev, a drugi će biti Stevanov i Arsin. Kasnije ćemo igrati neke zebancije. Imaju dva splava koji se spaju. Ovo je to, tako da sad otprilike oko še... E, neko je klipovo komentar, neko je klipovo na TikToku. Ne! Sad ću da vam pustim sekundu, to samo sekundu. Za godinito vrođan. Bakin drug. Reaguje na Goldenito, evo ga. Gledajte sad ovo. Gledajte ovo, gdje je ovo? Znam po tam, evo ga. I neko to klipovo i klinci ovi Goldenitovi, ovi NPC-i, buraz, flamuju, buraz, za šarke, šta priča. I gledajte ovaj jedan komentar. Svi me flamuju ovdje, ja vrištim od svega. dobro, ovaj pozitivan komentar što me zanima, kaže... Gdje je onaj komentar? Brate, neko je rekao komentar, evo ga, čim sa nekim nije, ne, to bre, ne, komentar, obrisa jebote komentar, u fazonu, da, baka i šarke su ljubomorni na Goldenita, nikad neće imati ovakav rođendan. Ja sam izvrištao. Ja sam prevrištao, kunas. Znači, plakanje. 16-17. Al Goldenito i NPC jer je buraz, ono, kako se zovu, rudari, zlatnici, kako se zovu fanovi? Ajde ti prviš, ja se bojim. Samo sekundu. 920 ljudi, 390 lajkova. Arznatović kaže, ova grupa li... Au, buraz, ja ne sam čitam, o majke. Aj lupite like, nemojte se brukamo. Znači, daj se ožežite like, zveknite bar do 500-600 lajkova. Nemojte ovdje, brate, kao Goldenito ste ko nas. Šta vam je, bre? Ubo sam savršen. 17 ljudi koji želi ulazi, ali treba i da ostane još 16-17. Jedan po jedan sam. To Goldenici fejkac... Pa nemoj čuo. Ajde ti prvi. Rodari, kako zovu? Ja se bojim. Dukati, zlatnici, znam da se tako ne zovu. Zlatnici, ne, nije zlatnici, bre, ložite mi se. Tako ne zovu. Jao, izvoli. Hvala. Pružim lik ruku, ovi svi kao... Ne treba mi ruku, ostajem. Goldenito je poludeo, kao što može. Tri gusara, bomba. Vidite, verovatno se napio već. Okej, tu mu je Šveca. Ljudi, kao što vidite, podelili smo se u dva katamarana koji će sada da se spoje. Duksa, ovdje svira. Duksa, otpevaj nam neku romantičnu pesmu. Goldenito, Goldenito, Goldenito. Te bra, ali ove fore, meni ovo, brate, level, ne znam čega, ja ne znam s čim ovo da uporedim. Zapravo nemam čime da uporedim, oni su lideri ovih fora. Goldenito ima velik piton. I kao siram u pesmu, i kao, ja ne znam, ali treba neko se smena ovo, ja ne znam da li je ovo fora zapravo. Duk sam nekad bio dobar, nekad, brate. Moj te pito, ko te pito, Bura, samo pustite Nučija i ono, oduzmite, bacite i duksu i gitaru u reku, molim vas. Sad idemo ljudi napred da vidimo šta se napred dešava. Spajamo se, znači upravo spajamo dva broda kao što vidite. Kreće najjača priča. Kreće najjača čovjek. Koja priča, brate, pogledaj ovo. Nisam znao da ovo postoji u Novom Sadu, ali sve se vrlo ludilja, majke, baš sam došao. Jer ja u stvari ima samo na moru, ali Novi Sad nema more, tako da iskombinovao sam nešto.
Koja žurkica? Sad sam krenuo kod Duksa Buraz. I svega ima ton. Zašto si me pozvala za neki brisel? A dao sam ti sve što si komala sanjala. Ajde, dođi ti. Ajde, vas tri. Ajde, sam se spretala štiklama zbog splavova. Hvala lepo. Ajme, ja imam jedan brodić koji ih tako vozi po turama. Cool, cool, cool. Hoćemo stati svi. Prolazimo polako. Ne, stvarno, što se tiče organizacije, bez prnje, sad pocimo se lik, baš se pocimo. Pisar. Čekaj, hoš ti slaviti rođan? Ljudi, ja kad bi slavio rođan, ja znam da kad bi to išlo javno, kad bi snimao klip o tome, ja baš ne bi dopustio da mi ovakav bude rođan. Mislim, kao, ovo je meni, mislim, kao sad da ne prozivam to, ali stvarno mi je prejadan rođan. Mislim, kao prvo ljudi su WTF, kao drugo ono, pocimo se, ali ovo sve izgleda buras cringe. Brate, ja bi legit napravio neko izrkavanje, brate, ozbiljno. Ako bi cimo brod, napravio bi celu žurku na brodu. O, Ražnatoviću, brate, šta pričaš ti, brate? Ako bi iznajmio bi ozbiljnu jahtu na kojoj stoje 30 ljudi koja košta milion evra. Lupam sad i dao bi 15-20 hiljada evra za dan te jahte. I Buraz napravio bi rođan, ako bi se gasirao već. Ali on priča kao da se gasira, a ovo izla cringe. To je meni smešno. Kontaš? Zato se ja ne gasiram i neću ni da pričam da se gasiram ili da se ne gasiram. Pritom nemam para da dam 20 hiljada evra, razumeš ono? Sem ono ako Buraz krene key drop ludilo. Ako mi produže sa radom. Bacimo. To je to. Evo ljudi, ulazimo. Gliser, to je to. Kako ste gospodine, ste dobro? Srbija. To je to. Koji gang, pogledajte vi ovo. Mare, kako si? Ekstra! Da vidimo kako si. Ušte, Mare to žutno zumeo. Mare, kako si? Ekstra! Gle, Mare to žut zub, bato, kao dukat. Kao dukat, bato. Mare, operi zube, strogati. Da vidimo kako ti je, Deja, snima TikTok. Like. Šarki, mi te volim, vama volim i vas. Ja kako sam ništa, nema veze. Jednako me ne usere na bonanzi, 300.000 eur. Kako ste vas, Pixici? Evo, super, nemoj samo opet da mi se vidi da gaćem pa da trubaš. Ljudi, vidjeli su se Pixici gaće i to bele gaće, tako da. Kako? Može. To je ljudi, to su dva broda. Veliki pozdrav. Kako bilo dobro smo našli rođendik, trolujem Buraz 400. Zato mi nije zvao zavljeno. Šalim se, gospodine, ne prizivam. Ni Bobija, Bobija tek ne daj Bobi. Da, Bobi, ja odujem. To je, tu je i kamerman. Drugi kamerman, vidite. Pogledajte mi ovo. Sve ovo godi. Radite. Jedni se okrniš se leđima. Malo si teži, Marlo. Mi smo ljudi, Bobi, ja smo htjeli da banemo na rođen. On nas nije zvao, sinon nam je poruk i bio u fazonu, kao nina ništa odgovorio mi, kao Goldi, hoćemo da ćemo na rođen, trolujemo. Mislim, trolujemo, ali hoćemo samo da dođemo na rođen i Bobi mu slao voice-ova, nema što verovati, koje ono plakanje. Fazon, Bobi, hoće dođe na tvoj rođen, Goldenito, možemo, i trolovo ga, i brati ona sinovo, i mene i njega, i onda smo bili u fazonu kao, realno, nic znamo gde, nic šta je, a vrata bi se naljutio kad bi došli. Čak 200 kilo imaš, kao što možete da vidite, svi čilamo. Skridamo se, tako da. Pogledajte tu. Šta kažeš? Dobro, ovo je dobro, bleja. Ispala ti sisa. Reci da se tu. Velike turbulencije, Mare. Pa zna li gde je troll, zato je sin. Pa da. Molim te, ispadni. Jedi zlatan zub, da. Ne veruj, brat. Mare nije opro zube, kunis. Tamo su ljudi naši katamarani, kao što možete vidjeti. Goldenito zaglavio 2012 edit. Peki, hvala na subu. Buraz, šta je s muzikom? Neki rock. Vraćamo se. Mi se stavio neku muziku, ono, nući, vojažovo, ono. Marko, hvala na subu, ljubite vrat. Lepite like, ljudi. Lepite like. Ljudi, kao što možete da vidite. 2014, risko. Ajde, Simi, slika nas to tu. Ovako slika je sve. E, pa zaista, Marko snima već 5 sati, bez prestanka sve vreme. Moj Marko, konstantno snima, ja ne znam da li on ima 6 eksternih baterija i konstantno puni na power bank telefon. Njemu jede baterija, on snima stalno. M live-ove, M klipove. Kako ti se čini ideja? Mnogo je dobro, ja sam oduševljena, istina. Ovo treba imati u životu. Lajkujte video ako želite da Marko upadne. Šta priča? Moram i jednu, bato! Ajde još jednu! Ljudi, Goldenito je bio najsreći da Maro upadne u vodu da on ima za pregled. Kao što možete vidite, sada igramo... Ljudi, kao što možete vidite, sada igramo... Šta igramo? Nogomet. Igramo ljudi odbojku, kao što možete vidjeti, imamo Miju. Mija, kako se osjećaš? Čekaj, jel to ono što sam vidio na TikToku, oni će sad igraju odbojku s jednog splava na drugi, Buraz, u sred rođendana, me neko zajebava, brate. Ne možda. Okej, Simi. Me se slušaju muziku u cirku, zajebava igraju odbojku, ili kao, ajde, dvoje, troje igraju odbojku, ostali ble, nego oni organizovao sve njih kao Buraz grupicu u vrtiću i kao imamo svi igramo odbojku. Top. Duksa. Ekstra.
Ekstra. Imamo ljudi, 1000 dinara. Aha, okej. Okay. Adrian kaže, dobro veče, neko reče Žarke je čuo ti najjači TikToker. Šta pričaš, Adrian? Imamo ovih 6 ljudi koje sam predstavio, oni su u mom timu, a s ove strane je Stevano Brod, zapravo. Tu je prvi stojak, stojak. Stojak. Okej, okay, Stevan. Ćao. Ersa. NPC. Tiksica. Milan. Milan. I Mihajlo Matić. Igramo odbojku 6 na 6 u 1000 dinara, tako da... Nije valjdu 1000 dinara. Simi i Asus NPC videri. Abre slučite, glavni videri. Ajde. Tako da, vi krećete. Možete krenuti 3, 4, sad. Možete krenuti. Okej. Okay. Ovo rade samo na rođendan. Okej. Kome ispadne u dina druga po... Vina dobije 1000 dinara. Daj posebno. Nema, nema, nema. Bravo. Stvarno, ja ne znam što bi radio, bolje da nisam došao sad ni za kontent, ovo bi buraz, baš mi je lošo uticilo pozdravlje da sam ovo vidio. Uuu, gdje je bacio loptu, OMG, ovo ti je gazda da splava, what the fuck. Gdje je pala? Brod, slovi, Edin, Gora. Uje, ne! Sim je, ljudi! Čega se oni hajpuju buraz, jel ovo realno, brad? Skočio bih, da, sigurno u Dunav, da. Kao što možete vidjeti, gotovo ovo ima! Oni igraju odbojku da džitno rođu, ja sam frapiran. Frapiran, doslovno frapiran. Brate, ovo nije ni NPC rođen, ovo je buraz gore od ovog majke. Ova Ivana je lepe, ne znam ko je Ivana. Ovo im je highlight večer, ovaj lik će sutra da prepričava, mislim već prepričava ortacima buraz, ono, ovim njegovim kripto buraz guruima. Nisi svesni što je bilo na rođenu. Buraz pada lopta, ono, haos, ja uvatio loptu da ne padnu u reku. Si kao ne seri, buraz. Ne može buraz, ne može oko čega se oni hajpuju, buraz. Saša Matić, ajde. Glasili su 2016. kako 2016. Batonga, 2006. Ajmo, ajmo! Šta će se desiti? Simi, ajmo! Kupci, ajmo! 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 Ovo je najveći fail. Dva puta je ispala. Dobar je ovaj Simijev Dux of Fight. Baš se sviđa iskreno. Oficijalno novac predajemo. Jam jam no fight u Duxal bez kapuljača. On je dobar isto. Predajemo. Samo se skipe, samo da prođe ova odbojka, ono baš me hvata panika, majke. Pa da li ovo smijem da priznam? Ovo ti ne ode previše daleko. Ajme, daj! Ovo! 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 A kamerman ima problem, ono, ima epileptični napad. Ekipa je Asa tim pobedio, ajmo jedan na pauzu za Asa tim! I šta će Arsa uzme 1000 dinara i da je podelio svima po 100 dinara, ne razumijem. 1000 dinara za Asa tim, to je to! Svaka čast Arsa. Reci mi kako se osjećaš? Osjećam se pobednički. Pobednički, okej, okej. Ja ne mogu... Ja nemam ni objašnjenja više za evo majke mi. Buraz, da ja ne znam... Ja ne znam, on šesti put baca fore, ne znam da li je ovo, ja ne znam kako da vam objasnim. Kao pita, kao što imate kažete, smara, ovo smara, brat. Nije ni fore, nije ni cringe, ovo je dosadno, brat, samo je dosadno, ne znam kako da si... Ne znam, vriska, majke mi. Kako se osjećaš pobednički, on to ostaje u vlogu, brat, cringe, dosadno, loše, ne znam kako ne provali da to treba da iseče momentalno. Mi smo uzeli, ali bože moj, nastavljamo sa muzikom i uživamo na brodovima, obavezno lajkujte video, subscribe-ite se koji su... Hidara manije, brat, hidara. Kroz sad vremena stiže hrana, nažalost nema hrane, brat, jer si sadan... Brat, ja umrio sam. Umrio sam, ej, jer... Ajde, ćevapija, to! Ćevapija! Ljudi stiže za kroz sad vremena hrana, tačnije kod kuće kad budemo išli u povratku autobusom. Stevki, je li ovo Stevan, Goldenito brat u četu? Moram da pokažem nešto. Znači moram da pokažem, evo Goldenitu, ako je to teo da cilja, vidim da to teo da cilja, znači opet se vratite na Project X. Nećemo trailer, nego ćemo pustiti ovako. Ne, police coming.
Police first time coming. Ja bih ga spojlao sa malo. Evo ovo, da vidite ovu scenu iz filma. Smarih policija, oni gurali, izgurali sve ortake tamo iza. Policija odlazi i oni su svi čute na gajbi. Policija odlazi i ovi ne zna što dešava. Ja verujem da je Goldenito teo sa svojim rođom da postine ovakav neki vibe. Da bude ludilo, sve ovo ono. Razumeš? Tako neka buraz ono priča, da sve bude ono, svi partijaju, sve cool. Oni igraju odbojku na rođanu. Pogledajte film. Pogledajte film Project X. Interesantno. Trom kao talase. Čeo i sad ću da probam da... Dobra pesma. Da malo bude turbulencija. Italijana! Italijana! Malo ide se verinica, ljudi. Kako se preskaču na druge prode. Ovako. Oma, ok. Koji kuligan, omaga, omaga. Pavle Tripković, hvala na subu, ljubite rođu. Nadam se da uživam tu najjačem rođenu na Balkanu. Potrudio sam se velikoj organizaciji u pitanju... Šta je rekao? Nadam se da uživam tu najjačem rođenu na... Balkanu. Znači rođen na Balkanu. Ja mislim da kad ja odem sad do 2 sekundi nego od ovih njegovih 4 sekundi. Velika organizacija upita ga. Manje ono da... Vidimo šta se to radi na drugom rodu i kako on izgleda. Ali komentari da sam ja ljubomoran na Goldenu. Ja majke mi ne znam po čemu ja mogu da budem ljubomoran. To je meni presmešno. Ja sam pozorno, okej, ali na šta? Neko mi samo neko kaže jednu stvar. Na šta? Pusti glas i glas na zapjeva. Muzika svira, svira. Ok. Igra, igra, ovako. Odakle mu lopta, brate, je moguće? A malo je mokra. Gliser je izgleda pokupio. Meni se sve rata njegov vlog, kaže Adrian Buraz. Došlo je Stevanovo vreme da zablista, da vidimo koliko daleko može da ispuca loptu, tako da. Moj brat futbaler, ponosan sam na njega. Neće ljudi da snima za YouTube, ima kanal, ali ne snima. E, ovo je recimo cool stvar, kogu će da zvekne, brate, Stevan? Razumeš, to mi je okej, stvar, da vidim kako leti lopta. Futbaler. Rekao je da je futbaler, trenera, futbol, dimo, koliko će onda zvekne. Ali ovo će bude 5 sekundi i opet je slavno. Mislim, ovo mi je kao bar malo zanimljivo. Nije ono ludilo kontent, da se razumemo. Ej, ej, polako, polako. Nisam rekao da je brutalno. Ali upoređen se ostalim i ovo buraz, ono, jedina svetla tačka trenutno. 4 sat! U, kamerman, buraz, kamerman, otkaz instant. Pa buraz Goldenita si prekrio. Ne mogu, ovo malo što sam poradao će bude okej. Može, Stevane, 3, 4 sat! I mi ne idem delo kodišta. Evo, tek vidimo kada je palo. Aplauz, ljudi! Promašit će vodu! Ovo buraz koliko odra ovi komentari, bro! Jao, promašit će vodu. Mikro, šta ne radi mikrofon? 1, 2, 1, 2, test, test, test. Ok, radi. Aplauz, bravo! Bravo, ovdje, ovdje. Ne javlja se ljudi, delić, ne znam da je... Bravo, to je to. Mari, koliko TikTokova si snimio? 12! 12. Like Legist igrao snimi 12. Pazi, nije pao mrak. Znači, oko pola 9 pada mrak. Oko 6 je došao. 3 sata 12, za 3 sata 12 TikTokova. 12 TikTokova! Rekao sam mu 40 TikTokova za jedan rođendan za 10 sati. Svakih 15 minuta TikTokova... Nema Švajcarska, nije Australija. Ovako Mari igra. Ovako buraz. Kao da buraz. Pošlo je vreme ljudi, skupio sam ovo da idemo. Sad smo skupio. Opa! Goldi? Kako ti mi je narođen, ono iskreno recimo? Ti dobro? Skupio, neće li valj... Okej, NPC raft. Ne, okej, ljudi, skoncentrišite se. Ovo je jedino što nače, stvarno što mi se trenutno... Se nadam da će biti zanimljivo. Top, nisam ovo očekivala od tebe. Stvarno? Mislim se da će biti lošije? Da. Nisam išla. Sad bih rekao nešto, ali opet onda ću nju da isprozivam. Mislim, šta ona zna sa 6 godina, šta... Ne mogu. Znači, ne mislim. Šta je žuva? Ne, šalim, stvarno sve to. Odlično, isplanirano. Mija, reci mi, kada ćeš da se presupiraš više u Ilok? U Ilok? Blizu Novog Sada, ljudi. Da možemo češće da se viđamo.
Ja bih to voleo. Uskoro. Samo to. Znači, Gold je muvan, nije ostavio za Stevana. Koji jebe burazera? Kako je srednja škola? Kako je srednja škola? Već je daleko, 1000 km. Ja sam tužan čovjek. Što te ne vidim često. Preći ja kod mene u Beč. Stvarno? Da. Znači, mogu da živim kod tebe? Da, snimamo kontent. Okej, okay. Nije loše, nije loše. Sve za kontent. Dobro, nema, ima Golden niti neku spikicu. Nije neprijatan, iskreno, očekio sam da može, ne... Može, putujemo zajedno, ovo kao... Sve za kontenta, ljubav ništa. Tuga ljudi, ovo je strašan brec. Šalim dobio sam ispod. Ja, naravno. Možda ljudi budem plakao na svom vođenu na uskoku. Šalim se, naravno, šalim se. Nemoj tako, nemoj tako. Kako je tebi narodio? Meni je super, sve sam, mislim da je sve... Zašto je Muvo i to snima, Bura, zato što je lik ono... Šta ti kaže, Buraz? Šta ti kaže? Sve je to pro... Sve, ja ću kontent da pretvore, lik sad kao pljuje kao kontent, a da je ljubav. Pa Buraz, on se snima za kontent. Da. S tebi su izvodano mi jasno. Stop. Ne, i to mi je. Predavno je stavio. Upravo ide Goldenito bez znači pesma. Ćao, klep, sljubite rad. Dobaraju TikTokeri Marko Filipović i YouTuber Simi Ruke da vidimo ko... Samo Tiger Games, znači da možeš da kažeš šta hoćeš. Koji god NPC daje, svi, ali bukvalno svi imaju normalni i zdraviji sadržaj od bake prasta. Možda smo zabavili u tom temu posle. Ne kažem da je baka Buraz ono cvećka, daleko toga Buraz, baka ga isto ono, baka bolesnik za mnogo stvari. Al... Nije do kontenta, ne znam kako ti objasnim, nije do, ne kontenta kao kontenta, nego Buraz ovo je cringe. Cringe Buraz. Cringe, katastrofa je. Ne, nije ti neko valjda opisao komentar. Nije dobro. Sve da content leak natera ljude da igraju odbojku. Ne, bomba Buraz, bomba. Ok, Goldeniti nema kritičan content da ne znam ti nija toko psuju ovo i dalje niko nije uvređen. Buraz, Veljko 187. Ove ljude ja ne znam kako drugačiji način, ali da mi se objasni, a da ih ne vređaš, majke mi. Mislim ono... Ko je jako lagana pobeda, lagana pobeda, kažem. Prošle godine sam ja i Mario barem ruku, ja sam izgubio, ali sad sam u treningu, tako da... Okej, okay. Pokazujem! Ako oni mogu da ga cringe, ovako mogu ja da vređem, evo, sad ti kažem. Vređem ja! Pogledaj ti ovo, Buraz. Ja ne želim da moje dete ikada gleda ovog čoveka, razumeš? Razumeš ti to, Buraz? Ne želim samo da se pojavim detetu na bilo kojoj platformi ikada. Daj, prošle godine, pojavimo! Kao što ti njih braniš, Buraz, ja isto tako mogu da kažem. Šarke, brate, NPC si već od svih ovih njih zajedno, dobro. Mislim da si poseban jer komentariš stvari koje tinejdžeri od 16 godina razumu i isto pričaju, nego samo ti to iznosiš javno i tripaš da si bitan. Aleksandar Obrenović, evo ga brat što proziva. Aleksandar Obrenović, tužno je što nosiš ime tako velikog srpskog velikana, a ono retarci, kao prvo. Kao drugo, objasni po čemu sam ja NPC. Sam je, da li znaš što znači NPC? Da li znaš kako se definiš NPC? Či ti meni objasniš što znači NPC? Presmešan ti komentar. Misliš da si poseban jer komentarišeš. Ne zašto komentarišem, nego ja sam svako poseban. Lol. Šalim se, ne, nego kao... Mislim, ja pričam ono što drugi ne znaju da objasne ili što... Ja ne kažem, ima mnogo ljudi koji misli stav kao ja, ali ja to pričam javno i po tome sam se probio i ljudi me gotive zbog toga. Ne znaš što je problem tu. Mislim, ne razumem kao... Aha, kao više cool Mare Filipović koji je retard i Goldenito koji je debilčina, zato što oni nisu tipični ljudi i onda su oni cool, a zapravo su likovi retardi. Šta treba budem retard, a ne čovek koji Buraz, kog gotive ljudi zašto priča nešto što je realno. Ne razumem tvoj komentar, previše glup. Previše glup lik, razumeš? Mare, Petrić, sač! Okej! Ali Kenja, ne vezi, ima svoje mišljenje, ja želim tako da čujem tako mišljenja ljudi. I Buraz Lik kaže, ja sam NPC, ja mu objasnim Buraz koliko je sati i Buraz ono, vratim ga u rikverc, razumeš? Miki, hvala na subu, ljubite rad. Šark ima veći IQ od svih YouTubera, Lik samo malo mrzovoljan što se tiče YouTube cere. Misliš, mrzovoljan znači lenj, ali ne vezi, što se tiče YouTube cere, a dobro, moguće kao da ne snijem pa se to kažeš. Inače, Lik ima smisla za... Humor znači treba da pametno da skapiraš arhitelj ljubitelj. Pa što znači ne treba si mnogo pametno da skapiraš, me samo treba da imaš da si normalno vaspitan, brate, i bit će ti normalno ovo što ja pričam. A svako ko mene hejtu znači da je retard, da razumeš. Znači što ja ne pričam mnogo neku naučnu fantastiku, ja pričam normalno, brate. Mislim, ne znam kako, ono, mislim, kapiram da 99% ljudima je jasno što ovo priča. Nego pričam za ovih 1% ljudima nije. Znači niko što ovo zavljati. Zamisli ono Sintije Mojke, samo pogledaj to, samo zamisli Buraz to.
Zamisli tu agoniju u životu. Da li bi želi to? Pa naravno da ne bi. I ja kažem, ne daj Bože da si kao Mojke. I onda ja sam buraz ovakav, ja njega vređam. Naravno, samo neću da moj dete bude kao Mojke, to je moj stav. Nisi cool jer nemaš dlake na jeziku i kažeš ono što misliš, ne foliraš se, zato ljudima nisi cool, to jest kidarama, jebi ga buraz. Deca, bolite tuki. Ma da, buraz, nikad ne možeš da ugodiš svim ljudima, ali vi ne kapirate koliko sam ja mentalno jak. Jel vi, ja ne znam da vi kapirate da mene ni jedan jedini komentar ne može da dotakne. Zašto ja apsolutno od prve do krajnje tačke znam ko sam ja i znam šta sam. I znam šta radim u životu i koji mi je cilj. Znači, meni neko napiše, buraz, ti si NPC, ne da me ne pogađam, ja nego, ono, samo se setim ko je zapravo NPC i buraz, ja sam pozorno buraz, to je to. Znači, mene ne mogu da čačnu ti komentari, razumete? Ali mogu bi što najjače radim IQ test. Mislim, radio sam IQ test, ali pre 5 godina, ali to se menja vremenom, tako da i mogu ponovo da radim da... mogu bi ponovo da radim mojke mi. Mogu bi ponovo to da radim da izmerim. Mislim, sad neću da vam pričam koliko je mi IQ, zato što ćete biti u fazonu hashtag nije se desilo, hashtag braća Grim piše, ali buraz, ja sam legit genije. Legit, ja se ne zjebao sam. Ja ću vam uraditi IQ, evo kuraz, uradit ću IQ, slikat ću vam IQ, otit ću kod psihologa kod kog se radi, slikat ću vam IQ test zvanično s pečatom, pa ćete vidjeti. Ne nemoj da ja sam pričam. Ranije je radio kao obezbeđenje. Nije ni poenta ovog klipa, niti bilo čega da se od sebe nešto sad uzdižem, niti bilo šta. No. Samo buraz, niko ne može mi kaže da ovi ljudi nisu retardirani. To je cela poenta, to je kraj tačka, tu se završa bilo koja diskusija, kraj. Ide live IQ testa, može. Pogledaj ovo radovanje. Neću odgovoriti koliko mi je ku. Džave pišite. Vi napišite u komentarima ko je jači. Gasi muziku! Moram da osvetim Simija. Ne možemo ovako. Hajde da vidimo šta će se desiti. YouTube protiv TikToka, brat. Ali ovo je bukvalno war. Ja da imamo Duxin content. Samo na kratko da imamo kako on sebe od... Što kaže YouTube. Da imamo koliko dugo ne izbacio klip. Dominik DJ. Veliki pozdrav iz Hrvatske, brate. Reaguje posle ovog na Simije video iz Kine. Šta? Iz Kine? Kad je to izbacio? Dobro, Dux ima, brat, okej, pregled, samo ne znam koliko dugo ne izbacio. Pre 2 godine, okej. To je kao da Serbijan. Dobro, dobro što je dobro, Serbijan je tata za Duxu, ne možete. Idemo stube, tri, četiri, sad! Danas? What the fuck? Mogu li da pogledam taj klip? Pa da mene Simijevi klipovi umaraju, predugački su mu i nema edita i samo nema kata, nema ništa, lik priča, ono 6 stvari. Zemlja rata, hvala se bolje biti rata. Četiri sam! Uuuu! Ti ću joj veriš se pobedili. Idem TikTok da osvetlo obraz. Okej! Četiri, sad! Ozbiljeno, ozbiljeno, čekaj na žisto obraz. Pogledajte taj biđu, tu biđu, to je to. Hoćeš da ga gulicam? Znate ko je mnogo jako u baranju ruke? Janko. Janko deluje mršavo, ali ima toliko jaku podlakticu, ne znam ti nija šta. Čilik je toliko jak. Da te buraz, i Panjković, njih dvojica na Balkan Tiju Festu, tipa pred 3 godine, kada je to bilo, 4, ne znam kada je bilo, poslije, finiš svesni. Znači, Jan Kezo je prejak, i Panjkela isto. Mislim, Panjkela odrada mašinom, razumete taj potez, razumete, vi kako radi Mišić? Razumeš, Burkjela? Razumeš, Burkjela, radi Mišić, razumeš, samo buraz, ono, štrika, razumeš tamo, i buraz, zato je lik ono, goat, lik ima ono... Lik je prejak. Majke, bez prdnje se ne zima. Lopite sub, like, brzo! Četiri sam! Uuuu! Tu ću veriš se pobedili. Idem TikTok da osvetlo obraz. Isti rođen od malog Boška iz moje ulice juče napunio 9, ali bez NPC. Panjković je prejak, ljudi, nisi svesta. Hoćeš da ga gulicam, burak? Gulicam, jedna se smeje, sve. Dobro, stojak je jak. Milak je za YouTuber. Ne, pusti ga, bre, uzu sije. Neću! YouTuber! TikTok protiv TikToka. Ajmo, Marko, YouTuber. Real ne mare YouTuber. A real ne moj brat YouTuber. Za Medenu! Ajde, stojak, ne osadjam. Za Medenu, kao lože ga da dobije motivaciju, najče. Znate, moram levo, brate, sam malo da razvijem. Previše sam od desne. Stefan i Mihajlo će sada da obaraju ruke, tako da ajde da vidimo ko je jači, ljudi moji. Duel Titana! Leo me možda dobije. U fazonu šta radiš desnom, Stevane? Sad!
Mihajlo loše stavio ruku, mnogo je ispružio duže, onda mu je, razumete, oslonac mu je, kad je držiš bliže, je, lakše ti je da uradiš, a kad držiš ovako, mnogo je teže da... Držiš desnom, Stevane. Ja kao se razumijem, hajde. Dođe moj rođen, bit će ludnica, isto rođen. Aleksandra, živa, hvala na subu. Sad! Hvala puno subu. Bravo. Ljudi, lako zalazi sunce i dalje smo na brodu. Goldenito, zašto nisi ovaj brod iznajmio? Trebao sam ovo da iznajmim, ljudi. Srpski titani, gledaj ovo! U pozonu potonuć... Srpski titani, gledaj ovo! What the fuck? Urosko je ravno, konverzacija, mozak mi se ono, boli me mozak. Vrlo uskoro. Euroidola! Ljudi, a ja se kunem, evo sad bez prnje. Znači, ja sam došao, krenuo sam streamujem. Imamo 11.000 subova, imamo 1000 nešto ljudi. Znači, već su počeli da objašnjamo neke stvari kao prvo. Kao drugo, ja vam spremam toliko ja content da ćemo uzeti ono i streaming scenu. Ja vam se kunem. Znači, ovi Pokemoni, buraz, ništa neće moći, razumete? A Dragan Stevanić, hvala na subu. Kad gledam ovo, pada mi bukvalno neću kunati se ovaj jezivo, brate. Tako da, content koji se sprema, nikoga nema sigurno na YouTube-u. Znači, imaću nešto s nekim devojkama ću snimati. Milice Damjanović. Ljudi, iskreno, veliko. Vriska će bude, vriska. Niko neće imati to slično, biti. Slično. Dobar, turbulencija je ljudi od ovog broda. Tvoji hejteri su samo vrsta ljubomore. Ne, moji hejteri nisu vrsta ljubomore, moji hejteri su ljudi koji su u fazonu cveće cveta, ajmo svi biti nasmeni, nemojte nikog vređati, pis u zemlji i kao to je to, ljudi ne kapiraju realnost, svi misle da sve je lepo i bajno, nije sve lepo i treba se kaže što je sranje i nije sve pis i ne može sve wow da bude sve super, znači nije sve tako bajno kao što mislite. Vrate se malo u realnost. To je fora. Svi nešto bura, svi su u fazonu. Što vređe? Možda u pičku materiju. Mija se slika u fazonu najljubomornije kolekta. Neću moj sutra da tebe da gledam. Tako da. Bravo, koliko si snimio TikTokova? 14. Već je snimio 2 TikToka u onoj pauzi, vriska. 14 TikTokova, to je to. Mislio sam da će više da skaču, da igraju, ali nema veze, brate, dobro je ovo atmosfera. Pa te bra što, njima je ludilo na rođenu, možda vole da sede na rođenu, pa ono. A svi su ti rekli da im je baš dobro na rođenu, baš su mi delovi kao iskreni. Uopšte mi nisu delovali kao da se nešto folirali zbog videa i to, meni delo je baš da je bilo cool. Rage, hvala na subu. Pričaju, svi se druže međusobno, to mi je puno srca. Ja preuzimam od sada ovaj video. Su kadrovi za sport. Ajde, ček, ajde, nešto cinematično. Znate ću, jer tvoji hejteri... Aaaa, objasni. Znate ću, ti si najatroniji lik koji hoda buraz. Hoda trenutno buraz Balkanom, koji ja znam, ti si katastrof. Ovde, samo da bi se družio... Laja ti si majke buraz. Još mora. Simpatična devojka za Goldenita, simpatična devojka za Goldenita. Prekini da muvaš, brate, na svom rođendanu. Nisam ja to radio. Prekini da muvaš na svom rođenu, pa kad, na čijen će da muva ako neće na svom, baš ima najbolju prođu, on je tu glavni ovo ono. A dobro, ovo je kameraman Goldenita, što može očekuo vas fora ovo. Aha! Okej! A ovo je Arsa. Arso, bura, slomio si ga 200, kurenti se, ovo je katastrofa. A vidi, kao s fanom se slikaš, brad. Kao sa fanom. A da, rekla mi je, može slika, okej. Ja bih se zapitao. Ajde, slušam. Te, brad, od 45 minuti, 48 sekundi, 45 minuti treba da izađe za ovog rođendana, kunas. Slušam sam, vreme je. Ali vidio sam da ima novi auto šampanjac, tako da očekujem još ludog kontenta. Bro, čekaj, to Goldenito je umuvanje, da, vriska. Vriska. Ako se izmakne... Hvala ti, nemam evru, brate, ljubite rad. Ne lupaj. Mnogo imate otrovne komentare vi s donacija. Moram stavim buraz da je minimalna donacija 2 evra, kunati se. Bokman, hvala na subu. Mada mislim da se to neće sprečiti da donirate, ono, ste bolesni, ali ne vez. Ljubi vas, brate. Svi u komentaru. Gledalo si news po Povskom. Šta radili smo, reakciju? Moguće. Ne sam dopsem, neću. A si mi isprzivao? Ne do ti bog. Sum, brate. Simpatiči si iskreno, ovo nemo kažem. Simpa su. Baš su slada kvar. Ja vam je rekao. Izla mi kao cool devojka ova devojka. Izri. Ako su meni još malo neprijatno, treba valjda više da popijem, pa će mi onda biti prijatno. Aha, okej. Znači... Update malo. Kako imaš Chodin komp? Ne znam, juče sam pričao s Chodom i Bleo posle live-a i rekao mi, nemoj mnogo da se osnaš na to, klasičan Choda. Ali ni ne oslanjam se, tako da nadam se da ću gustiti kroz par meseca, 2 meseca maks. Dobro, prođu live-ovi i produži Keydrop saradnju, da ću ga za 2 meseca, za mesec i po dana.
Za mene sipa, tačno. Jel bi uskočio za 1000 dolara? A puno mi je 1000 dolara. Ne, malo mi je 1000 dolara. No, hej, ljudi, malo je 1000 dolara. Pa 1000 dolara da uskoči, brate, pa nije Madonna. I ljudi, kao što možete... Uskočio bi za 200 era, bi buraz plivo kraul ovde. Delfin, ko Čavić, kunati se. Ma za 100 evra bi letao, koga boli. Skinem se, go burac ceo. Evo, pogledajte, ja sam spreman sad da uskočim. Imam šort skupaći, vidite. Uskočio bi 200 iz mesta, 200 iz mesta. Sada ja da kažem da se usidravamo, jesi ti to u WC-u? Dobro. Buraz Novke, ono, dovati još Migićku Buraz u WC-u. Buko nas je Novke usrao, bez prnjeva govorim. Tako. I šta radili? Idemo ljude lagano napred da vidimo šta se dešava. Tu je i drugi kadar, vidite drugi kadar. Malo snimamo iz telefona. Kiksice, jel zahladnelo? Da, ja sam se jako smrzla, ali proće nam gori. To je to. Najbitnije da rođe nam grmi, brate. Zanima je koliko ima na YouTube-u pregleda u Goldenitov klip za sad. 1 sat 21.000. To je dosta jebote, to je baš dobro, brate, majke. Fini, jako fini pregledi. Či on će do večeras imati jedno 70-80.000 ovako, a u real time-u stoji nešto iljada. To je baš dobro, brate. Svi su čekali evo rođenje. Mislio sam da će više da skaču. Ovo smo gledali. All stop, paradis. Nije, ovo su dobri pregledi, bez zemanci sad. Mislim, svima su jasno zašto su došli ljudi da gledaju ono, da im vrištu facu, ali ne vezam. To je to. Da, ja sam se jako smrzla, ali rođendan gori. To je. Gori rođendan, okej. To je to. Najbitnije da rođendan grmi, brate. Vaske, što, brate, to Ali NPC-evi, kaže, Vaske imaju bolje fore nego i ljudi. A što ih, strašno, što ih vređaš, brate? Dobro je. Brate, Džagi, napisa si ili neko je napisao 16 puta istu poruku. Brate, ovi Šarki je Coendro Tate junior samo da se ošao na ćelavo League Over Effects. Dobro, brate moji, hvala vam za to. Nisam pročito komentar, ali spamujete 16 puta istu komentar. Nije mrtva atmosfera, iskreno. Nije dobro, tako. To je moja sestra. Da, baš nije mrtva atmosfera. Dobro je, nije mrtva atmosfera, iskreno, sede. Dobro je. 5 ljudi tamo sedi, još ova dvojica, boba. To je moja sestra. Niko ne igra, niko ne luduje, niko ne vidi da luduje, ali ne vezam, možda ja grešim. Ovdje, tako da možda upadnem u obodki. Tu je plaza, što znači da uskoro privodimo kraj. A ja bi tebe samo na noći, ti bi mene hteo. Velik stan i najmanje kjera na svetu. Možda mi čak muva devojku. U muva morim. Možda ga ubijem kasnije, pregazit ću ga. Pita tatu daj kupi Fendi. U, odvoja se brod. Kao što ljudi možete da vidite, odvojili smo se. Evo ga drugi katamaran sada. Sad Delić javio u chatu, samo da proverim. Pa ga tagujete i pišite njemu, nije. Polako, odlazimo. Aha, jasno mi što ga tagujete, okej. Laro, kako ti je? Super. Gdje je Mihajlo? Na drugim. Pa zašto si ostavila svog dečka? To mi je dečko. Aaaa, izvini, nisam znao. Izvini. Au, ljudi, oni nisu zajedno, ja sam mislio da je Miki na mom rođendanu s Mumo. Napišite mi jedan u chatu ko je znao da nisu zajedno. Ovo je Mihajlova, kako je Goldenito mislio, devojka. Đorđe Đorđević, hvala na subu. Ljubite brat! Lupite like, brz. Lupite like. Dajmo do 700 lajkova, 1100 ljudi na live-u. Ljubez, brate. Ovo je već problem, brate. Uglavnom, na kraju uvek bude najbolja atmosfera, kao i svugde. Nije kraj rođendana, sačekaj, idemo u autobus. Treba mi neko malo mađi! Ana kaže, bro, ali kak... Viš ti koliko poruku napiš Adriane, znači, jebem te u glavu. Bro, ali kak je to rođendan? Evo te, ja svoj, kad sam slavio druže, živio nismo, bili jedva noć preživjeli, oni odbojke igraju bez koje pičke materne. Kao da se odšao nekom djetu na 5-6 godina, ajmo odbojke, ovo jebate, doslovno žici nas ne vidio. Da, bukvalno, brz, igrao odbojku, meni to ono, what the fuck. Sad ćemo ljudi, ali pravo, manje pravo. 3, 2, 1. Ali pravo, manje pravo. Ali pravo, manje pravo. Majer kaže, kak si, kaj? Šta znači kak si kaj, kakav si kao, ne razumijem te, ali hvala ti, na jednom euro, ljubite vrat. Nisam baš razumio da način. Zadnji put, ne znam ja tekst. Rapa, pa, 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 bum. Dobre. Dobre, TikTok. Kako ti je da sad, brate moj, na tvom rođendanu?
Kako je meni na mom? Kako je tebi da pitam kako je na mom? Ma meni je ludilo, brate! Znači dobro, dobro ti je kad si na mom rođendanu. Jeste, ja volim, evo, treće, evo ljudi, treću godinu. Lupti like. Lupti sup. Sino smo ovdje na godinu rođendan. Stavljamo nam ekstra. Jedna čekamo da vidimo šta će biti tek na 30. rođendanu. Ali za to ima još... Ja mislim da se ne bi promenio Goldenitov 30. rođan u odnosu na 20. kunas, da bi isto bilo ono slom. Godina, sigurno, ali bože moj, da smo divi zdravi. Ede, deteta, svadba, brate. Ima ženski, ima sve. Ima ženski, ima sve, ima... Highlight slomljavine večerašnjeg rođana, evo ga. Ali Bobi! Ima ženski, ima sve. Ima ženski, ima sve, mali Bobi! To je to, bravo. Treba da izlazimo jedan po jedan. Mali Bobi, komidira Bobija. Ubila ga riba, nije ga slomila, ovoga iskrivila je univerzum, kunans. Savila je vreme i prostor šta je uradila, kunans, ovo je, uff, mene baš zabolilo me. Moram što ima pogledam da me baš preseče i da nastavimo dalje. Ede, deteta, svadba, brate! Ima ženski, ima sve. Ima ženski, ima sve, mali Bobi! Mare i dalje s tima, evo pogledajte. Prodo, sada i nisu stavane. Đura Maran. Najjači Đura Maran. Pozdrav za brate Đuru. Tri gusara isto. Uskoro. Neću vam više ovo ljudi pušti, izvinite za ovo. Tri gusara. Dva najjače kapelja. Dobro, ma dalje. Nemo da mi stoji. Okej, vraću se gusi. Nisi gost, nisi ti učesnik. Kondukter. Ljudi, kao što možete vidjeti, ušli smo u autobus. Ludilo? Baš bilo ludi, nezaboravno, sa odbojkom na brodu. Uf, moram spustiti kameru, izvinite. Ovo sam. Tri sata, sve okej. Ja sam udario. To je to, ajde da prebrojimo ljudi putnike. Čovjek je loštri sa katanu, svaki dan, brate. Bura zadirana, ne mogu da čitam olike poruke za 1 euro, znači morati povećam na 6 evra. Ma bro, treba to uspjet napraviti, vaki rođan, meni bi sramota cringe pojio, ja bi to da ja ne kunem ti se, pa šta evo druže, odbojke, jeven ti pore, tugu koju kuće. A bukvalno, brate, upravo si, mislim ono, nema šta bro. Ajde da prebrojimo ljudi, 1, 2, 3, 4. Vix je nešto po komentari su rekao, Tiger Games je stvarno, ne znam šta pokušao. Šta je rekao taj Tiger? Moje samo pročitam njegovu poruku, da mu prevrištim u facu. Samo bude, Tiger, druže, smaraš, nebitan si. A Tiger šta je napisao? Neki komentar, ratno, ono to Roman, da. VTK, pogrešio si kanal, idi slušaj praseta za veći intelekti nivo, nisi. Dobro, da ima šta je dalje napisao. Ne mogu čitam dalje chat. Ali baš se vide pametan momak. Broj ljudi... Fali jedno pet ljudi, utopilo se u Dunavu. Nema veze, brate, nije prošlo. Vidite se došlo. Oni su raskinuli ljudi, oni sad je odvojeno. Ajme da vidimo šta se dalje reši. A to mu fazom Šveca, ono mi kada. Njih trojica su postali najbolji prijatelji, to sam provalio. Aj, FF, FF. Kad mi nismo bili? Možda mi čak mulo nio, možda sam najgori drugi. Ja s tim mogu početkati. Šta ti? Ja mislim da je Golden... Ne, neću. Vom devoj. Stajnice, kako su se prove, brate, na jahti? Iskreno, dobre. Da papio se stajnice. U razredu. U razredu. Što on snima? Šak, jesi dobar sa Golden Eatom, super sam, brate, baš ga gotovim. Bog za svoj! Idemo, ljudi. Ovo je najgore, kad stojiš u autobusu i ode tu gulencija. A zašto je dalje na live-u? Ko? Žiga? Krenemo se, vidimo, prema telefoni. Ili su veće da bude samo ova. Samo sam rekao da mi je OK, evo ga Tiger Games, samo sam rekao da mi je OK tvoje mišljenje, stav, reakcija, prozivke, ali ako želiš drugi da isprožavaš, gubiš relevantnost jer si okružen takvim ljudima u tvom društvu. Šta tačno? Kojim ljudima sam okružen u društvu, pošto... Kako gubim relevantnost? Objasni mi, molim te. Objasni mi samo, molim te. Samo mi objasni, molim te. Da li su bakini videi dosadni? Meni nisu. Ne kažem, ima dosadnih. Alburaz li kupi Lamborghini od 300.000 eura? Nije mi dosadan klip, Alburaz. To nema niko da priušti. I kao poradiš to sa Goldenitovim 20. rođendanom. Mislim, ja ne razumem kako Buraz... Kako uopšte poradite to? Majke mi ne jasno. Je li Buraz Chodin klip? A ne znam, ono, ne znam, da te pita brat ili ne znam, dajem ljudima, plaćam račune. Predobar video, Buraz, predobar video, majke mi. Majke mi, ja ne znam kako, Buraz, ili Delić, obio sam Ronaldo, Buraz. Ja sam plakao na taj klip.
I ti očekuješ da poriješ te klipove, evo, pošto kažeš okružen sam ljudima, evo to tim ljudima koji sam okružen koji snimaju, ne znam samo kako, Buraz, poradiš to sa bilo kakvim Serbian Dancing Lady da plakanja video. Naš, ali Buraz, ono, samo stvarno ne znam. Ovih komarci. Da, je video četiri godine. Dancing Lady izašao pre 3 mjeseca klip. Eto, i šta ćemo sad? Milutine Pametnjakoviću. Milutin Milanković, mnogo si pametan. A je li zabavno kad uzme i reaguje na ženske pesme dok tretira kao seks objekte ili kad uzme prozir devike na osnovu fizičkog izgleda? A, ono što je on pričao sa onim koji je lupio sub, Boške Živković, ono što je on pričao da sve žene su kurde, to meni seljačizam od njega, to sam ja njemu juživo rekao, jebem ti komarce. To nije ništa sporno, ali Buraz, ako si s nekim u drami, to naravno ćeš ti njega prozivaš ako on tebe proziva, ako je već u drami. Pritom, ako uzmeš da radiš reakciju od Emera Dujko na pesmu, ne možeš kažeš da je ona super devojka kad izgleda kod rolja. Šta ćeš kažeš, wow, do jaja. Ovo je baš ekstra, baš bih želio da moja devojka bude primer. Wow, ne Buraz, samo možeš kažeš da je droljatina i tako. Znači, ne znam šta ti dalje nije jasno. Ajde, piti dalje, šta te zanima da ti nastavim da te kilojem ovdje, pošto imam da se malo pogubio. Nastavi slobodno što te zanima, piti me što koje god hoćeš pitanje. Možda je najdosadnije čovjek. 24, Zaboravio sam, gledam Goldenitov rođen se raspravljam s debilom u četu, Buraz, banovat ću ga, majke mi, ne mogu ga slušao više. Mora gledam vlog malo sve sljedeće. Oj broj, kaunte ljudi, Buraz. Ljudi, sad pravimo skeč, kako ja kažem, Šmigić je ljubi mene, tu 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 tu, i onda će onda nas razvoji da me navode, pošto je on je i dečko. Minecraft dečko. On je već Minecraft dečko, uuu, čemu prozivanje ovdje, čemu prozivanje, Buraz. Smijehotres. A kako si mi sad kad te vidim ljudi? Ulazimo u njive, pravo ispred nas. To znači da smo stigli... Ljudi, kunem se da nema vas, da ja ovo gledam sam, gajbi, ja bi polupao nešto. Nego ste mi vi smiješni, koliko vidite moja reakcija, onda vi se zvrištite u chatu i meni to presmešno. I onda mi je malo lakše, kunam se da gledam. Ja se ne zajebam, mene ovo stvarno mi stvara dozu neprijatnosti, Buraz, koja ne može ništa da mi... Ne može, ne znaš čim da mu poradim, a majke. Ispred naše kuće, ja živim na njivi, šta misliš ti, Cice? Jel to okej? Okay? Da li bi ti živjela na njivi? Pa, pazi, ja živim preko puta groblja. Nisam što želala više. Alale sve! Znaš kako da... Mi recimo Goldenita prozijamo da danas koma 4K su obo 1K, 1 i 100.000 ljudi na live-u, sve je rečeno, neki imaju između 50 i 500.000, nemaju ni 8.000 na live-u. Buraz, sve ti jasno koliko smo prejakjera, znate ću, sve ti jasno, Batonga, ali šta sam, šta pokušam da vam objasnim, znači recimo mi tovarimo guha da živi preko puta groblja, pošto živi preko puta groblja, ali ih stvarno, mi mu bacamo fore na taj račun, ali ako, to je kao da nam guh kaže, e ljudi, kao ne znam, lupam sad, e ljudi, mama San mi je danas baš umrla od smeha, kao baš se nasmijala novi vic i mi krenemo na to da smijemo. Nema smisla, mislim, njihov nivo humora je ravan retardizmu, majke mi, kanal za kreativce, hvala na suvu. Razumete o čemu vam pričam? Meni su njihove obične basic rečenice su njima fore, kako, nije mi jasno, majke mi, trenutno sam u zabludi, čudno mi je, samo mi je čudno da su im ovo fore, majke mi, ja sam sad šokiran. Ona kaže, pa ja živim preko puta groblja, svi što je tu smiješno, i on majke mi ne razumijem. Evo kuna nas, evo životu mogu. Okej, kod je lik rekao da živi u... Mislim, ne razumijem. O, reakcije su mi prečudne. Čak nisu ni reakcije kao da je lik nju uvredi, nego su čudne reakcije. Netipične za takav tip rečenice, ne znam kako da mu objasnim. Kao da ja kažem, kao da me pita tata, je sine, si gladan, ja kažem, tata, what the fuck, tata! Znaš kao, tako odreagujem što nema smisla nikako, tako se oni ponašaju. To je primjer NPC-eva, botovi, Buraz. Matrix glitchevi, kunans. Preko puta groblja. Kao da niko nikad nije živo preko puta groblja, tako reakcija. Oh my god. Ali sve on snima uklite. Svašta. Još nismo bili na tom groblju. Okej, okay, ovo je tumač. Izlazimo polako. Šta je tumač?
ekipa iz autobusa, Mihajlo Mladić je zaspao, znači ide roški probudili, zaspao je moj brat. Problem je ljudi što stvarno niko ništa nije jeo, znači mislim da su gladni, zaista ćeš pojesti 30 kg. Ja sam mnogo gladna, bukvalno. Okej, okay, već djeluju poprilično pripit. Sve, sve. Da, već počne ga ozbiljno slama iz forama, znači djeluju ono baš, izlazi ono pravo njihovo lice, ono... Užasno. U ono, pravi se fina, nije u prvi plan ku nas. Počinju da ga lome. Najčudniji čovjek. Mare, znam da nisi gledan, samo hoćeš da snimiš puno sadržaja. Još koliko imaš TikTokova? 18? 18, 18. Gagi Napoli, ja pet brespica, okej. Nemanja, DJ, za sad nisi radio. Brate, nisam, ali sad ću se pijem, brate, i da pušim. Kao što vidite, svi su ušli unutra. Jedu, brate, jedu. Ko ne normalni. Ali Miloš, 21. vek je. Da, ljudi, zaboravio sam, izvinite, molim se. Čarki, mi ti strali su snimili crni humor. Straja se nasmeo. Straja se nasmeo, pogledaj obavezno. Ajde brate, gledat ćemo posle ovog klipa, TikTok ćemo učiti da gledamo. Svi su došli da jedi. Moram samo da vašemo i vlog, jel ovaj vlog i gol. Tu je ljudi stigla i Čoko Fontana. Tu je ljudi sve stiglo. Roštilj, pogledajte vi ovo, šta se dešava na Roštilju? Pa je li moguće da su ljudi ovoliko glavni? To obećava. Level cringe-a mi je kad je on na svom prošlom rođu, to nikad neće zaboraviti. Uzeo salvete koje su kao dolari, to je kao fora, smešno. Recimo moj roditelj da ja napravim rođan i da napravim ako rođan i da kažem mojim roditeljima, ljudi lupite like, nemojte se glupirati pre svega. Da ja kažem moj roditelj da su mi kupili te salvete, ja bih rekao aj bacite bro, ne se brate se brukamo, mislim ono kao, ka brate, nemamo 3 godine, razumete. A njima je to smešno, njima je to level humora, to je meni plakanje, razumete, plakanje. Lupite bre like bre! Lupi like, nema si bre zlatnik. Ima majoneza. Piti Bako će biti u Pančevu kod bake. Što ćeš da ga pozovem na telefon sada, pošto mi spamoješ 16. put istu poruku, da ga pozovem na fon i onda mi kaže, ja tebi da odgovorim. Jesi normalan? Adrian kaže, ovo video je maltretiranje majke mi jako još nekom na školi, pusti moj video. Da, bukvalno, brate, bukvalno. Prošli rođen je bio mnogo zemljivije, su bili mnogo retardirani. Sad su samo slamatori. Ti što si išla, bravo. Pa znam ja plan, najao si me sa onom mezom da bi sad manje pojelio Roštilja. Tako je, bravo, dobar plan. Vidite ljudi kako sve to izgleda, imamo i našeg konobara. Pa dobro, ti jedeš lubenicu, jesi na dijeti? Ne, čekam da zarani u fontanu. Na dijeti, pa meni ne dole baš da je na dijeti. Ja ne bi ni pitao da vidim ovako da je ali nije na dijeti, okej. Okay. Će biti danas kidrop, vidjet ćemo, ne verujem, pošto smo radio 2-3 live-a za redom kidrop. Priprema. Da vidim šta jedem. Razumeš? Pa sandvič jedem. Kuna se besprednje sad, meni Stevan onda deluje kao najnormalniji njegov burazer. Vidimo kakav se, to je to. Ume da pokine. Dosta toga je već pojedeno. Kako ste vi, gospođo? Hvala, odlično. Jel teško biti konobar za čokoladi i to? Nije? Pa teško biti konobar, lik izvuku neki akcionat od jednom. Jel teško biti konobar? Hvala, odlično. Jel teško biti konobar u čokoladi? Jel teško biti konobar u čokoladi? Lak pokine, posao. Ajde, probaj, veruj mi. To je to. Ne, buraz, ne ovaj slom, kobasica, kulen, urnebes, zemička i buraz čokolada, ne, buraz, ovo je klasično, a to uradi, ne mogu, to uradi recimo moj brat Pankela ga ovako slomi, ja mu kažem, buraz, čemu gubljenje, čemu ovo radiš? I on kaže, meni je to cool, možda skontala sam ga isprozivao, pa kao da ne bude da bacao foru, njemu je to cool, razumeš? Meni je ono, what the fuck? Od 1 do 10. Nula. Krompir je pojedan. Gulili smo ga 3 dana. Vidite ljudi. 3 puta se napunilo. Znači, idemo ljudi, vidimo šta se dešava napolju. Inače, zajebano. Kuna se ono Isus na tajno večer i slika. Prevrće se ono, bude šta se dešava. Kuna se. Napunilo. Fazono je šta mi, čemu mi prisustujemo. Idemo ljudi, vidimo šta se dešava napolju. Inače, zajebano. Stvar je što je broj 23, kao što možete da vidite. Vidite, tiktokeri. Koliko su ludi izbušli su broj 20. Omaga. Jedu youtuberi ovdje. Ja ne jedem. Nema kečapa. Ne moguće. Pa pitam se zašto bura zvuk. Sve si pojeo, čoviće. Možda si najlegu čovjek. Došli su novi gosti. Pitam se koji. Novi gosti. Prošle godine sam zvao jednog fana. Ove godine je došao fan koji mi je 30 dana svaki dan pisao. To se na TikTok. Možeš li da objasniš ljudima? Burazomu je fan. Fan stariji od njega 16 godina. Jedan 1100 ljudi šarki prozivam se jedno. A Buraz sam ti. Zašto ste vi novom rođeni? Može poz, može ako svi lajkujete klip, sve ću da vas pozdravim. Ko lajkuje live, sve vas pozdravim. Ajmo, kako ono kad kažu. I... Svako ko se subscribe-uje i ko me zaprati, ja njemu uzvratim follow i lajkujem mu. Znate, ja sam Buraz Blejali Gajbi, igrali prvi 19. legenda. Dobro. I sam ostavio neki Buraz, zašto ne mi smo došli na 20. da ti zamojamo da dođemo. I šta si ti radio svaki dan? Svaki dan sam ostavio poruke Buraz,
ono... Ponoć, 0-0. Ponoć, da padnemo na rođendan. Ja možda pokažem poruke ili nešto se. Jesam, Dejana, Marko, Isidora, Petar, Miroljub, Jovan, svima hvala na subu, ljudi, lajkujte, tapkujte. 30 dana svaki dan mi je slao poruke, ja sam to primetio. Izvinite, počet sam ja da ga slam, ja sam se umorio da ga kunem se, mozak mi počinje onako, osjećam kako mi se topi iznutra, kunem se. Reko, ajde da ga pozovem. Ali lajkujte, lajkujte. Ne bude da je nešto. Da nije fake. Znači, svaki dan. Šta je pisalo? Dan 15, kako molim Goldenita da mu dođe na rođendan. I ju, brate. To će jesti uskoro. Vidite, kad ste uporni, brate, uspevate to. Možete da jedete, da pijete. Nije lik debil, nego priča realno, kad je bio drama, uglavnom nije davao argumente, nego je prozivao seljački na izgled i na njihove mentalne mane. To priča za baku. What the fuck, druže. Brazor Goldenito je jedni čovjek na YouTube sceni koji uspio skoro 24h rođen staviti 45 minuta najboljih minutaka koji su sve jedno dosadni. Da, bukvalno. Laba, brate, od 20 glupo za života. Evo ti posljednja drama koju se ja sećam. Sa brate onim... Ne znam, Stuber i Dule PCX i ta ekipa, znači... Lik iznu dokazi činjice da oni rade pod ono agendom, što bi se reklo, pod ono nemačkom propagandom da useravaju, znači ozbiljna priča, ti pričaš buraz da ih useram na osnovu fizičkog izgleda. Izvidite, podrigujem, šta priča, druže? Lupoš ga 200 na sad. Upoznajte se sa svim YouTuberima. Inače, gledaj, ovo je mali znak pažnje od nas. Hoće skakat posle... Nije, ja ne kažem, baka nije cvećka, da daleko od toga, po tu baka, daleko od toga. Ja uopšte ne kažem, baka ima mnogo svojih mana, mnogo grešaka napravio, ali ono, ne možeš poradiš Goldenita, ne znam, i buraz, ono, evo Simi i baku poradiš. Vidjet ćemo! Lele, druže, izgleda da ti nisi pratio drame. Au, moj ti, buraz, šta pričaš? Šta pričaš? Ovo si sad odvalio si, buraz, umara tvojim komentarima. Problem sa koncepcijom tvojih videa nije u samoj tematici, nego u kvalitetu argumentacije koju prezentuješ. Buraz, mnogo se trudiš, Obrenoviću, ono, kao da si pravi potomak njihov da priča. Ti mi ispavaš reprezentan samo ljudima sa manjkom mogućnosti izražavanja što te kontradiktuje. Buraz, ti sad istripao da si neki buraz, da si neki pametan, si kao ako sasvi račenicu. Ti si se usro sad Kenjara, ti skočila buraz da sasviš račenicu, pritom si pitao ono, Kjevo i Ćalte da ti pomognu sasviju račenice. Šta pričaš ti, druže? Problem sa koncepcijom tvojih videa nije samo iteracije, nego kvalitetu argumentacije. Izvini, samo ljudi, ja moram da mu pokažem. Ja moram da pokažem, razumeš? Ja moram da pokažem. Jel ovo treba da bude uzor deci? Sve ti jebem da ti jebem, glupo. Jel ovo treba da bude uzor deci? Evo, nemam argumentaciju. Sad sam seljačina i sad ti pričam onim seljačkim jezikom. Majmune! Jel ovo treba da mi deta gleda dete? Jel ovo treba da mi buraz gleda dete i da buraz budu fuzon, oće slikan sam Radojko? Alo bre, druže, si ti normalan, kakva argumentacija? Šta pričaš ti, šta god da filozofiraš? Si dobar u glavu, druže. Si dobar u glavu, druže. Šta pričaš ti bre, druže, šta pričaš ti bre? Da si bre normalan bre, bože me sačuvaj šta liki. Lupaš gluposti, a ima par takih koji lupaju gluposti. Citizen, valjda nisam vidio sub, izvini brate moji, hvala ti na subu, ljubite vrati. Citex, samo da im. Citezax, hvala na subu. Razumeš buraz, šta pričaš ti? Prsan. A izervirao sam se buraz, mi lik priča ono brate. Priča mi lik brate ono. Pametuje mi nešto brate, argumentacija, devalvacija, refundacija, nešto se gubi s nekim izrazima. Mislim, razumio sam sve što je rekao lik. Nebitno je to, lik mi se gubi neka nedostatak manjkom intelektual da te prate ljudi, pošto zbog dobre argumentacije, a nije ošte tema. Samo izvinjam se još jedan klip da pokažem. Samo mislim, evo da vidite koga ja prozivam. Evo prvo kao ajde uđem u ovo. Ja treba... Razvalio me Arapin u Dubaju. Arap u Dubaju. Jel ovo treba moje dete da gleda sutra? Razvalio je bulju nekoj debilci elik u Dubaju. Jel ovo treba... Pazi ti šta je naslov klipa. Kakva argumentacija? Ja da upalim klip i ovako da gledam klip i da se prekrasim, ljudi će biti u fazonu do jaja. Zato što je ovo samo po sebi content. Jel ona riba retard? A što ga ja začinim i imam šta da kažem i pametan sam, hvala Bogu, to bude dodatno do jaja. I zato me ljudi gotive cijeni, zato imam pregled i sve. Druže... Pogledaj kog sam ja napravio klipova za ovu ženu. Kontaš?
Sad ću počitam, Adrian, samo da objasnim o liku par stvari, pošto se malo pogubio. Pokaži malo tvoje drugarice, red bi bio... Ko već pričam o uzorima, sad ću pokušati moje drugarice. Drugarice, pošto ti kažeš mi to drugarice. Uf, ne mogu da vam... Ne mogu da vam snimim live. Hoćete vidite, ne sam da vam puštam poruke, ja bi sad ovog lika buraz... Alu, izdršetaću ga buraz, jel imam šta da mu kažem? Da vi vidite moj chat s Popovskom. On okači story nešto iz teretane ovo ono. I ja sam u fazonu, au, Teodora, slomila si ga. Nemoj ovo da radiš. Ja nju hejtujem. Ja nju hejtujem, razumete? Pritom, devojka ne bi rekao... Uff, vidjet će se chat. Neće vidjeti chat, čekaj sekundu. Ja nju hejtujem. Ali ne bi rekao da ima toliko gole slike. Slika se, ovo je fe... Ima majicu pokrivena. Ovde malo, diskutabilno pokrivena. Razumeš? I onda porediš nju, pošto ti mnogo pametuješ, porediš nju, samo sekundu, da objasnim ovom liku par stvari. Malo se pogubio, ali za sveću, šta god mi kažeš, ja ću tebe da userem. I onda se pojavi ova devojka. Razumeš, Burkela? O čemu i pričamo? Pogledaj njene slike. Pogledaj ove slike. Ti kapiraš, Bura, za čemu mi pričamo? Gledaj ti ovo. Jedno mi porediš, nemoj brate, samo nemoj na mene, samo nemoj burazo, odustani omah i to je to, GG, razumeš? Pritom, i kad Popovska okače tako nešto, ja i kažem, nemoj to radiš, slamaš ga, stvaraš lošu sliku, nemoj to da radiš. I ona budu zonu, ok, hvala za savjet, jel mi kaže, puši kurac, mada mi to nikad ne rekla, ona uvažuje moje mišljenje poprilično. Tako da, kad već pričaš o tome, evo objasnim ti par stvari, tako da nemoj da se mnogo gubiš. Ajmo dalje. I dalje baka praze, ne možeš da budu uzor deci, ne možeš da, možeš da se ne reaš koliko hoćeš. Viš, ti sad si nešto napisao tvoje neko miše, bez bilo kakvog argumenta, i objasnim si da sam te pobedio, ne znam što ne možeš da bude. Mislim, on ni nije uzor deci, on prvi kaže da ja ne treba budem uzor deci, ja snijam zašto kontent, zašto meni do jaja. I on je to rekao, ima jedan klip, da on kaže ja nisam uzor deci, njima treba roditelja budu uzori, što ja pričam stalno, tako da... Ne znam što ja pričam, druže. Tiger Games, odmori se Batonga, završio sam s tom, hvala. Ljudi vide, 30... Sve sam ti objasnio, druže, ja s tebe šotovo, ono, buraz, uništio sam ti. Slava poruka, ja... Niko ne kaže da je baka prasa uzor, deci, ovo lepo ti je lik rekao u četu. Ja sam to primetio i rekao... Ej, vidio sam komentar, Skeva, nemoj to da pišeš. Znači, nemoj to da pišeš, ja ću te lično banovati. Znači, nemoj to da pišeš, ti komentari nisu dozvoljeni, znači, to je, buraz, ono, stop it, polako. Ne bude da je nešto znači, da mi je... Znači, šta god te zanima, samo mi reci, šta god te zanima, šta god... Ja ću te šotem u 4 sekunde, razumeš? U 4 sekunde. Svaki. Čim, koja, šta je Anja abrisila? Samo sekund. Da, ali ima preko milion subscribera, ima utjecaj influence. Ima utjecaj influence, ali nije ono odgovoran za to kako se deca ponašaju. Ne znam da li me kapiraš, znači ne može... Teba roditelji da budu ti koji će fazonu, e, gledaj ili nemoj da gledaš baku prasta. Ne može on buraz da vas pita, decu, si ti oboleo? Niti bilo ko od nas. Pisano, dan 15, kako molim godinica da mu dođe na ovo. Šta pričaš, druže? Iju, brat, ljudi. Lagani smo. Samo isti ljudi dao, lagano, prelagani smo, najjači smo. Poznajte se sa svim YouTube-om. Institucija. Ovo je mali znak pažnje od nas. Hoće skakat posle u bazen. Lupte like, 900 lajkova, ajmo na 1000 lajkova. 3, 2, 1, sad, lupite, nemojte budete kao Tiger Games. Mogli bi, sviđa mi se ide. Treba samo ih zajebi, gledaj dalje. Ne, moram, ponekad, neco moram ako da im bacim, samo da im pokažem koja je Ćaća, da ih restartujem na fabričku i onda mogu len klip kao sad. Ja sam skroz lagan, verujem. Čisto radim. Nisam sad nešto ni... Svore, prelagan sam. Suarez, sad čekaj sam. Čil, zvrke, lagan, prelagan sam, ljudi, verujte mi, prelagan sam. Kao i svake godine i ove godine snimamo ko će se najviše napiti i... Ja bi svakog YouTubera usru drami 1 na 1. Ja vam potpisujem to. Ja vam potpisujem. Jedino ko bi mogao nešto... Ko bi onako znao da se svađaju, to jesu Bobby. Bobby je ozbiljan, Bobby je preozbiljan, Bobby je prepametan. I fazon Antlo Baka. To je to. Znači ovaj, zamisli svađa se s Goldenitu. Ja bi mu se smeo u facu, ko nas. Svaki godine Mare se najviše napio, jel tako Mare? To je nemoguće. Kako je nemoguće, čovječe, piješ 30 Heineken, kupio sam pare zbog njega. I ljudi, znači, sada ćemo najekstremniji da snimimo, Mare će za kraj da kažu, pošto će ga svi kao optužiti, Mare se najviše napio, on će da kažu, nisam se napio. Slamate ga u chatu sad ovi neki. Na plus 13, tako da ljudi, sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Više. Znači, Mare, bukvalno samo kažeš, teturaš se, nisam se napio i upadneš u bazen. A sve će nas poprskati. 3, 2, 1... Nisam se napio... Jao, to je onaj TikTok.
Legit full obučen, cijel dan ušao u bazen. Ovo je ljudi to bilo. Svaka čast Maritu, brato. Ispošto ovo je sve za kontent. Ako Mari nije dobar kontent kreator, ja ne znam. Teni vodu od 1 do 10. Jel slatka voda? Kako je bio okay. Lepa sad BRT. Ljudi, niko nije skočio, Mari jedini ispošto. Kreće žurka. Kreće haos. Vidimo šta se dešava unutra, ljudi moji. Jesi ja šta? Brat, pošto 20 kobasica. Šta priča? Možda sad izustariti. Ne mogu čitati moje komentare. Znači, pišite kao prvo Romane, kao drugo lupate ga 200 na sad. Znači, nemam, evo, kunam se, nemam snage, osušio mi se glas od ovog prvo Tajgera. Sad se javilo još 6 Tajgera koji se pa, uff. Pa kad skizak pričam, brate. Svi mi je pijan, vidi se. Možda sad izustariti, iskreno. Da, pa kad skizak pričam. Vidimo se malo po očima da je cirke. Neka napio se. Da, pričali smo. Miki, kako si se napio? Pa, nemoj molim te o tome, pijan. Mesta lokacija Goldenitova kuća, ako nisi znao samo skondraš, brate, to sam ja mislio. Daj, gledaj klip, brigate za komentare, netosni klik, klinac. Kako sam zabao. N, hvala za N, ovo je neko nepoznato lica, hvala za 5 evra, ljubite, brate. Ajde, gledamo klip. Ne mogu, previše. Meni oni ni ne nerviraju da mu objasnim, nego samo sam u fazonu, jel moguće da neko piše, mora da mu objasnim da je glup. Mene nerviraju glupi ljudi, recimo, i onda moram tako da im objasnim da su glupi. Mislim, nisu ni glupi koliko se tripuju da su pameti, da znaju nešto i onda skontuju da su glupi kad ih ovako buraz, ono, kad im objasnim kako su te stvari buraz i to je to. Samo to da im objasnim par stvari. Gledamo klip, ne gledam komentare. A smo rekli? Zoran je meni rekao da možeš da popiješ dva piva. Aj, mogu da sutra. Imaš skonac ga, ne popijem piva. Pa ne mogu, brate. Što? Pa, će me uvati srčka. Neće. Srčka. DJ objasni neke stvari. Nemam komentar za prošlost. Ti Mari mi upravo sada pravi telovare! Buraz Makarena, ono, highlight večeri, kunam se. Al Makarena, iz 2000, ne, iz 93. ne znam iz koje godine. Druže, Albatros mi je na terasi, kunam se. Miri Original kaže kako imaš života, gledaš njegov klip, Buraz. Brate, ko za content mora izginem. Miri Original, hvala ti na 5 eura, ljubite, brat. Buraz, trudim se, ono, baš... Baš ono, evo viš, reakcija od 45 minuta klip traje, sat i 37, a brate, brat se trudi, izdržat ćemo, ostalo još samo malo ljudi, još 7 minuta, 8, 8 i po minuta. Ok, ovaj lik Buraz pravi fine koktele, ajmo 1000 lajkova, brzo, nemojte se brukamo. Šark je Fante pita za duks. Nema dukseva, ljudi, nema dukseva, ne prodam ih, ne prodam ni majice, to što sam imao, prodao sam. Napravio sam jednu seriju i bio sam u zonu, neću više prodam, iskreno. Cimanjem je taj lik me nešto zajebao za pare. Nisam ni vidio pola tih para, znači katastrofa, ja sam bio u zonu, ne mogu, brat, se cijem oko toga, tako da, ne vas. Ali nema više dukseva. Neko je pozvao taksi, kao što možete vidjeti, ne znamo čiji je taksi. Kako sad ja njima da kažem sred ove pozicije? Inače, skonto sam ovo za Goldenitovu kuću, zato sam rekao i na početku, live-a da je ovo Goldenito kuća, da mi dele kao njegova kuća. Srme, ubili su me po marci. Kristina, javi se. Propadanje, može, brat. Treniram, ajde. Zašto mi ova devojka liči na Eleven iz Stranger Thingsa? Iz ovog ugla, pogledajte. Propadanje, može. Ne znam, ne, istripao se samo, izvinite, ovo, prosite mi na ovom slovu. Skroz do dole se spustio. Ima Goldi snage. Ima Goldi snage. Dobro rečeno. Ima Goldi snage, evo. Dobro, DJ stvarno ništa ne radi, brate. Najbolje. Delić je. I koliko Mare može? Jedan. Zaista ništa ne možeš, Mare. Vratim ali žarki. Šta vratim? Koji deo? Ja ću u baranju ruku, bar ne. Ja moram opet da ništa ovaj Tiger napisao. Mene ovo ubije. Ti poradiš, brate, macu diskreciju i Vanimija. Ja sam frapiran. Druže, još jedan ovakav, ovo ti je žuti karton za ovako glup komentar. Još jedan ovakav glup komentar, ja morate banem da ne bi ljudima u chatu popadao IQ masovno. Da ne bi bila masovni problemi sa IQ-om. Kunam ti se, ti šta pričaš? Evo ga Mira, smirujem, Buraz, donacijom. Glavu govori više od 1K reči.
Mira Originals 10 evra. Bukvalno, brate, znači... Ne znam što bi ti rekao u komentaru. Ti, hvala ti, Mire, još jednom, brate, za 10 evra. Ljubite, brate. Tiger banuje se sam, bukvalno, neko ti napisao u chatu. Šta ti... Ti porediš Vanimije i Macu Diskreciju. WTF, brate. Samo ono kao... To je kao da porediš... Djokovic i Tamara Bojanić. Mislim, nije baš tako, ali isto je slom, isto je slom. Znači kao, what the fuck, druže. Vanim je interesantna liča za komentarisanje. Ja njega, recimo, u neku... On priča, on ima isto neki čudan pristup kao i ja. Ima mnogo otrovan pristup, ono njegov stari Vanimi. Isto, baš onako bio otrovan i direktan. I prozivao je sve, zato su ga i ugasili. Jer sam mnogo gotivio Vanimi, ali tačno što govori. Znači, upravo je. I onda njega gase, brate, kog... Velike podrške za Vanimija, majke. Gotim to čovjeka, majke. Pritom je ovako laf, brate. Baš je ljudina, majke. Znam ga uživo jako dobro. Ne. Treba da gase Vanimija i da gase meni kanala, da ostave Macu Diskreciju i Burez Tamaru OnlyFans i Habi, Tamaru Habibi, Tamaru Bojanić, da snimaju pičke na live-ovima i da Burez šalju ljudima slike za 5 evra. Ne, bravo, do jaja, Burez. Baš ima smisla. Tiger, objasni si neke stvari. Ti si druže bok, evo kurac, ti si objasnio neke stvari. Bravo, brate, majke, upravo si. Ja sam zajebo, ja sam permutao nešto. Upravo si ti, sve si upravo. Ja mislim da je Buraz ono DJ Dono Mixetu iz 2008. na koji nije downloadovao više od 100 novih pesama od posle 2010. godine. On se ne zna koja je starija pesma, ovo igraju i Challenge, daj najstariju pesmu. Zaista jede, zaista opet jede. Idemo na soma lajkova, ljudi. Lupite like na live. Znači, idite, lupite like na live. Vidiš da Sony snovi posle... Uf, zabao mi je... Gde se monitor kjeva? Zanjao kao dete, razumete ga. Vidiš da Sony snovi postaju javno zbog Goldija. Da mi čokolada izvire iz ničega, razumete. Da ti voliš da si ispunio dečačke snove. Lajkov, hvala ti Nikola Stevanoviću. Hvala ti, brate moj. Na novoj. Što će lajko. Ajde, brzo sam mislim novo. Kako se zove Goldenito, koji pita za direkcije? Kako? Golden Pito. Okej. Počeli su živci da mi igraju. Dobro, ovo je da... Dobro, Golden Crypt ili Golden Pito? Golden Pito, definitivno. Hajde da vidimo šta DJ radi, zaista nema ni... Ima cigarilo sa Simi. Cool. Cigarilo si dobro, sam meni var interesantno. Hajde da vidimo šta DJ radi, zaista nema nikog i puštaju se samo random pesme. Svakako ne bunim se, odlična atmosfera. Ljudi, Mihajlo... Istu foru napravio. Ne možete ljudi, nemojte pišite caps lockovano veliko, pročitat ću vam komentar da ste pišite caps lockovano jer vam nightbot sam krajicu, razumijete? DJ Zapalinski. DJ u fazonu, au Buraz, ovo je Buraz ono NPC žurka, bežim ja odavde Buraz da ne, damo, ono, da ne umrem od cringe-a. Meni od ove fore muka doslovno mi se povraća, bukvalno vrat. Samo random bukvalno pesme, vrat. Ako ne bunim se, odlična atmosfera. Ljudi, Mihajlo me iznenadio da uđem ovdje da vam kažem. Mihajlo pije koktel, idemo da nazdravimo sa njim, mnogo mi je drago. Goldenito je letva pijan. A ne veze, ljubi ga brato na njegov rođendan, može se napije. Ajmo na 1000 lajkova ljudi, lupte lajk. Šuki! Tu je Suarez, ljudi! Kako ludo žurka kod nas. Sanje ćeš ove ljude, 100%, 100%. ...koji nažalost nije mogao da dođe, volim te brat Govljer, je to jedan od mojih najboljih... Ori, molim te, ovim gradom sad jurim način. Beo, ovaj, dobro sam se nikad htjela kažu. Elitni odres. 100% da verujem. Atmosfera je sve jača, ljudi. Okej, sad se stvarno zahuktala atmosfera, ovo već postaje ozbiljare rođane kod nas. Koji dance, Buraz, ludilo? Ono što sam najviše hajpovao, to je moj novi auto, ćete upravo sada vidjeti u 0-0. Oh my god, nisu bili auto dalje. Izlaze. Svi izlaze da vide auto. Da vide. Auto, auto. Batonet i moju tortu, sve u isto vreme. Ovo će biti pre. Sebastian Ora, hvala na subu.
Ja ne znam je li ovo sprdnja, da li je ovo stvarno kupio ovaj auto, ali, brate, ovo je, da vodiš zlatan auto. Evo, baka prasa kog ja smatram da je mega, mega seljačina, mi uvijek si zovemo da je kompleksaš i seljačina. Buraz, ja mu kažem, Panjković zove, samo sekundu. Da, brate moj? Buraz, ja gledaš live? Te, bra, evo, Panjković pita. Ali nećeš dugo, ulazim na TikTok, zato završam, drugi put ćemo. Ajde. Ne, Buraz, kao ja u GTA da sastrenem auto, a i tu sam cigan. Ne, jezivo, izvrišta se. Vriska, majke. Evo, ne smije, jezivo, Buraz. Ajde, čao, ajde. Panjković je ljudi ušao, sorry, pozdrav za brata Panjkilu, mog brata dobrog, kaže ovo nespe dore Goldenito, Buraz, ovo je seljačica level max, je li auto iz Austin ili iz Beču, veza znak pitanja, kaže Mira original, brate, ovo nesme, znači ja u GTA ne bi radio ovako seljački auto, mislim, ja ne znam je li ovo fora, šta je, a meni je Buraz ovo, what the fuck. Panjković me zove, samo sekundu, vratno slučajno, pozdrav. Ja ne moram, brate, zlatni auto. To je kao Buraz, ne znam, ne znam s čim da uporedim. Ako ovo nije sprdnja, ovo je najveći dokaz seljačizma. Ovo je najveći seljakluk koji je Balkan vidio u proteklih 50 godina. Ja se razjebam. Da li je realno ovo? Zlatno polio me u radiju, kupio sam od Forexa auto. Zlatno... Ne smijemo, majke mi ne smijemo. Fake jelja. Ne smijemo. Pazi, da ne bude da nešto podržam Kiljanovića, ne podržam ga, ali kao... Njega i razujem u neku ruku. Slomi je dalje, ali kao on prodaje Forex, ovo ne znam šta je radio, one neke kripto, nemam pojma nija šta je radio. Prodavao neke one kurseve i kao... Teo je na taj način, seljački način, da pokaže ljudima kako on ima para, kako će oni da zarade. A Goldenito ne radi to, lik je youtuber, ok, zbog hype-a mogu da uzme dobar auto, ali Goldenito uzima, a kao Goldenito zlatan auto, ali Buraz baš je slom, iskreno. Kako ovaj automobil izgleda, brutalan je, ljudi moji, možemo malo da ga eksploriramo. Ja ne znam je li ovo fora, majke. Jel kao, ok da imaš ovaj auto za neke klipove i to za neke fore, ali... A koji auto legit voziš, ideš da kupiš ribe, ideš pokupiš majku, oca na stanici, ono, vratili se, ne znamo dakle, iz Švajcarske, razumeš, bili na skijanju, tih pokupiš, Buraz, meni je bio blam dođu moj auto, majke, bez prsa. Zlatni auto. Brato, to nije ovaj cigan koji mene u kraju nemam, evo, majke mi, Buraz, životi moga, mislim, izvinite, pozdrav sve ljude romske nacionalnosti, Ljube Ošarki, kao gotivo si, ja sam dojao ovde sa ovim, brate, Romima, brate mojim, ali ovo je... Postoje razlike između cigana i Roma. Cigan je karakterna osobina kao neko govno, a Rom je ono, nacionalna manjina u Srbiji, tako da to je sve. Ali ovo je Buraz ono baš ciganski auto. Tadija Grgić, ovo je baš ono, cigan je seljak i loš čovjek, razumiješ? Ljubomora. Brate, upravo si Ljubomora, znaš. Mate, Keza, hvala da subu, ljubite, brate. Sačuo je ovaj live. Da ne, ovaj live ostaje na kanalu 100%. Jači rođen na Balkanu kao... Ne, ljudi, vi ne možete da skapirate koliko ovdje nema Ljubomora što ja pričam. Samo seljački auto. Znači, evo ga savjet za Goldenita. Brate, promeni ovu boju. Ja razumijem kao Goldenito, fora, ali katastrofa je. Znači, Buraz ne bi neprijatelju dao ovaj auto. Znači, do jaja auto, super, izgleda mi cool auto. Samo Buraz uzmi neku plavu, crvenu boju, crnu, belu. Nemoj zlatnu. Zlatna je do ono seljačizam 200, brat. Bianca Lajko, ljubio s bratom. Nećemo komentarisati njegovu pesmu koju sam rekao da je najveći promašaj na YouTube-u. Ovo to je Goldenito što god urodi ovaj promašaj, brat. Loša auto ima, loša mu je pesma, rođena mu je katastrofa. Outfit mu je, dobra, na moku, izvinite. Ovo je pravi band! Ljubomoran sam, zaboravio sam.
Brate, voziš narandžastog pola. Čemu prozivanje kao prvo, kao drugo? Šta je problem? Voziš pola NPC. Dobro i? Moj auto nije 2006. godište kao njegovo govno, nego 2020. I šta ćemo sad? Ja ne moram ga vodi na tehnički, na ovaj, ne tehnički, na servis i na popravke svakih nelju dana. I šta ćemo sad? Njegov je prešao 300.000, moj nini 50. I šta ćemo sad? Čutimo. A? Čutimo, a? Pritom je narandžast, pa šta ako je naravno, nije zlatan auto, nisam cigan, druže, a zlatni auto. What the fuck, te vrat. Te vrat, ja čita komentari, ne vrat. Nebitno, 2017. Buraz, opet stari moj auto 3 godine, znači ono mlađi 3 godine. E, ovo je dobar auto, ovo je Buraz, da je uz ovo liko ovo lupan sad, ja bih rekao, Buraz, auto ti zvoni, ne mogu ti kažem ništa. Pritom, njegov auto je dalje bolji od mog auta kao auto, da se razumemo, mislite, ali je zlatan, ne, auto nije, ljudi, vi ne kapirate, ne, vi me loš razumete. Auto nije loš, auto je do jaja, ali ne može biti zlatan, ne može biti zlatan, zamisli, vodiš zlatnu biciklu, pa ti si, druže, ono, idi, Buraz, i baci biciklu u Dunav, evo, kunam ti se, zlatna bicikla, sve zlatno, mislim. Ok, ti imaš neku sitnicu zlatnu, nemam pojma ni ja. Znaš, zlatna maska za telefon i to mi je malo WTF, kao ajde. Bura, zlatan automobil. Auto? Toliki ozbiljna stvar, zlato. Tako imaš zlatnu kuću, mislim, si debil, ne razumijem. Ko da je bitno koje boje? Ma nije bitno, Buraz, realno, stavi ti stikere govana po autu, koga boli uvod, ba da, upravo si. Ne znam što postoje zapravo boje ako nije bitno, upravo si. Naravno, nešto bolji, a je tišina. Brate, nije zlatan, jesi ti... Ilija, ti si možda najgluplji lik trenutno u chatu. Ti si Ilija, sad ću ti dam moderatora da dobiješ titulu ono najglupljeg lika u chatu, kunam ti se. Daću ti džabe ono subscription ono za onaj kao super chat, koliko si glup, evo kunam ti se. Naranđast, ti porediš naranđasto fabričku boju, ti ne možeš da kupiš, mislim, fabričku boju, Bura, za ovaj auto zlatnu. Mislim, ono, oni ljudi iz Mercedesa će ti kažu, druže, ne prodajem auto ciganima. Mislim, ono, razumete, mislim, ne vređam cigane. Cigani su seljaci, a Romi su moje braća, da razaznate neke stvari, da ne pomešate. Tako da ne kapiram kako porediš naranđastu boju i zlatnu boju. Zlatno. Tako da imaš zlatne viljuške, imaš gajbi recimo, jedeš sa zlatnim priborom, meni to seljočizam 400 na sat. Šta ne možeš jedeš sa običnim, pa jedeš sa zlatnim. Mira original, ljubi ga brat. Kaže, naravno sta ti je fabrička boja, ovo je Romale. Ali bukvalo, vrate, ja sam iz fabrike za boju, nisam ja nikakve Buraz, one folije iz jebancije. Siljačizam je bio da se ne zove Goldenito, ovako je fura svoje. A, ovo je fora, dobra fora, brate, majke. To je isto kao kad bi Buraz baka na haubu stavio prase da mu bleji. Lupam sad, ili kad bi stavio stikere praseta po auto, meni bi to bio cringe 200. Možda bi on to uradio i meni, ja bi mu rekao, Buraz, ti si debil što si to radio, baš je cringe mega. Iako si ti baka prase, to je cringe, razumeš? Znaš, to mi je baš ono, what the fuck. Znaš, to je auto koji ti voziš svaki dan, da ti stavljaš neki, cringe je, ne možete ga opravdati to što je uradio, zašto je cringe. Bez Y, ne postoji više Y, tu su dolari. Meni je slom, nemojte ono, Buraz hate, ono, sorry guys, ali meni je slom. Mislim, ono, auto je bomba, auto je top, izgleda mi do jaja. I Mercedes, ja bih ga volio sve top, ali Buraz, šta je stavio? Evo, pričate za kod baki auto, što je uradio dva klipa s njim. To je ni auto koji on vozi, ne znam šta pričate. Ljudi moji. Ajde, samo da ispišite komentara, da me čujete, da sačekate 6 sekundi u real time-u. Ajmo da imamo pametnjakovići. Branko i Stajping, dobro, brate, 6 puta misli komentar. Kako je nevjerovatno da je nikad ne prozivan Dex Roka? Kako je to? Oni snima za klince, baš decu. Kako je moguće? Baš se čudim onako. Što je momak normalan, brad? Aha, čutim u komentarima, a?
A, čutim opet, a? A opet sam šotovao, a, Kidexi. Još pet, baca 5 eura, kaže, ima stiker svoje firme, lokale, reklama. Pritom on taj auto nije njegov auto, mislim kao njegov auto, nego on taj auto ne vozi svaki dan. Nego napravio dva ti klipa, dostava ovo ono, napravio reklamu i on ima svog sad onog narodnostog lamba. Ja ne znam, Mixi 23, hvala na subi, ja ne znam u chatu pričam sa totalnim idiotima, jeste vi svi kolektivno na drogama nekim. Jeste vi preglupi samo toliko, meni je ovo fascinantno, majke mi, da ja buras pričam u prazno, majke mi, nekim ljudima. Ja ne mogu veriti da ste toliko glupi. Da baka vozi stalno auto koji ima, nuzam, prasiće po njemu, ja, meni mi, ja ne mogu njemu kaže nemoj voziš taj auto, ja mogu samo kaže buras, taj auto je cringe, to je to. Sjećamo polako. I on može mi kaže, buras, ti ne voziš lamba, ja kažem i dalje cringe, i čao zdravo, i eto. Kao što meni može Goldenito kaže, pa ti ne voziš Mercedesa, ja kažem i dalje imaš seljački auto, to je to. Komade za sve ljude. I ljudi, prosto policija je došla na kuću. Izvinite, ja pravim 20. rođendan. Ti si baš pametan, voziš Fiata, bravo. Ne znam da li si meni uputio komentar ili nekome, ali okej. Okay. Najveći na Balkanu. Aj, pusti, evo ga ide video. Znate me. Policija došla. I ljudi, policija je došla. Kreće show. Project X. Čovjek je propustio, danas kad suba 1,2 hiljada gledalca. Da, buras, baš, brate, nam loše ide, brate. Ljubio Šarke, volio sve. Čovjek je ove hejtere. Njih malo manje, ali vas više. Izvinite, ja pravim 20. rođendan, najveći na Balkanu. Ti si pijan, ti tebe znam. Znate me, respekt za vas, iskreno. Dolazio sam kad Burazira u školi tamo. Šta rekao? Znate me, respekt za vas, iskreno. Dolazio sam kad Burazira u školi tamo. Burazira kad sam i u školi. Znaju ga panduri, respekt. Sećam se možda. Znači, možemo još malo da pravimo. Evo, stvarno nećemo praviti. Samo muziku, da. Da smanjimo malo muziku. Najbolje bi bilo da ugasku, da ne bi dolazili, ali eto. Ok, respekt, panduri su prišli normalno da ih upozore prvi put. Glumci, lo. Do Mercedesa da gulite, dobro. Evo, ovdje je s desne strane. Čekaj, jel radi ovaj ključ? Ne radi, brate. Last try, prekina spamaš tako, ljubite radi. Tapkaj te, tapkaj. Mare, pa policija mi je došla na kuću, ti dalje. Mare, to ne interesuje što došla policija. Došla policija, ali ona su rekli, mi znamo Marka Filipovića i možete da igrate. Nastavljamo i kid sad, doduše malo slabija. Znači, kaže, ako je vaka vraći, zbog bake, to je najpametniji marketing, a šta Goldenito reklamira? Fake zlato. Da, bukvalno, nema smisla nikako. Znaju moja brata! Kao reklamira sebe, malo krenu. Pritom, i opet kažem da je baki to stalni auto i da vozi to s prasićima, meni bi bilo cringe. Daris, hvala na subu. Tako da, pošto vi neki pišete, ako fazonu, a čmariš se baki, nevo, kaže, meni bi auto bio sranje. Ali ne vozi, hvala Bogu. Martin Assassin. Prosto je, preprosto je, ja ne znam, mnogo overtinguje. Ali upucamo vas, buras, to što god kažete, ljubav, brate. Kako je Kristijan dobio novi auto, a to je bilo još pre 3 sata. Tapkajte ljudi, tapkajte, imao sam sad 6 pobjeda za redom. Zaradio sam 40 evra, evo ovdje. Bravo, Mare. Bravo, Mare. Ali je došao na rođen da zaradi pare, najče. Polize giftove, to je to. Došao je na rođen da zaradi. Pa dobro, Mare, bar nešto zaradio, čovječ. Ja sam odrođen samo minus. To vidite, ja činu. Dobrodošli na najbolji... Vratio sam početak rođena, sorry. Što vidite, ja činom ovdje i tu pored mene je žaba kao što možete da vidite. Ubla i žaba, pa ti fuck. Pomera, ne znam šta se desilo ovoj žabi, ali pitat će me uskoro za Instagram. Tako da, činom tu je Mihajlo Madić, popio je 3 koktela za... Bolje narodnosti da te prozivaju nego zlatno, pa to me jedan lik prozivio, ne znam, ne vidim problem u narodnosti boji. Pogledajte. Narandžasta boja, meni baš do ja izgleda. Pola, 4 uvijete. Ja bi iskreno pre uzeo najpre crni ili beli ili sivi, tako neke, ja ne valim mnogo da eksperimentišem niti neke specijalne boje. Uzmi plavu, možda baby blue, to mi je dobra boja. Ali kao ovo smo uzeli, brate, meni do ja. Mislim, Marko, dalje ste imali već nekoliko sati. Mislim, ja ne, ja, meni je samo vritka. Šta te boli kurac, ko što vozi, gde živi neko, kad te neko hejte, tad polačeš, a ovamo vređaš i žive od taj content. I živiš od taj content. Živiš od tog kontenta, da ti objasnim nešto, Ilija, nepismeni mali retarde, kao prvo. Kao drugo, ja ne znam gde si vidio da ko plače. Buraz, ja ti vrištim na komentare, ti si bog debilizma, kao prvo. Spamaš isti komentar 2 puta, pošto si jadnik, još da pročitam tvoj komentar, skontaću, polako. Ne živim od taj kontent, nego od tog kontenta, nepismenko. Kao prvo, kao drugo, boli me kurac ko šta... Mislim, boli me kurac, imam pravo da prokomentarišem. Mogu da kažem da to meni seljački, a ga time ne vređam. Kažem, meni to je to seljački. Ne razumijem što je problem. Tako da, šta ti još zanima, brate? Jadan si...
Opet Ilija kaže, jadnik si ti što se pališ. Ja ne znam na što sam se ja upalio, kao što još pričam normalno s tobom. Pokušavam da ti objasnim nešto, ali si ti mega retardiran i to je to. A, to što ti kažem da si retardiran, ne, to je meni za dobar dan, buraz. Ja retarde poput tebe vidim svaki dan po TikToku, tako da nisu uopšte upalio, veruj mi. Meni je ovo svakodnevnica. Zato ti kaže, ali upoji naravno sta boja, već sigurni 5 godina popularno zbog Markije. Hermesa što gledam, pusti vrbo dalje. Ali znate da će pusti ovo su buraz MPC-evi, ušao 10 goldenitovih i simih MPC-a buraz. Ali mogu te za kurac, sam mnogo buraz. Mnogo sam ispred njih buraz, ali jebi ga. Mare, jesi okej? Jesam. Jesam. Nemanja, jesmo završili s muzikom? Završili smo zato što su komšije pozvali i policiju. U buraz i DJ pijan. Da moram da spakam opremu da ne bi došla racije da nas hapse. To. Tako da ovo možemo da bacimo u kantove, tako? Eto što priča, imamo još jedan. A brate, ima glupih ljudi, ali realno, katastrofa, buraz, ljudi su mnogo glupi. Zato se uvek smijem, zato sam ja u životu lagan. Jer znam da šta god mi se desi, uvek ima mnogo glupih ljudi koji me mnogo loši u životu. Ja sam prelagan se. Mare, da skoči u bazen. Što? Šta misliš, Mare? Hladno je mnogo, ja se smrzu. Pa ti možda u godiću? Imam. Ma brate, najlaganija priča. Samo ti meni uđeš. Četiri. Sad! Može! Bravo! Može čak udario. Buraz lik za malo udario vicu. Vršio 20. rođendan na Balkanu. Ako vam se svidio ovaj video, vi ga naravno lajkujte. Želim da se subscribeujte na kanal jer će izlaziti video. Klipujem na tom nivou.